Jo, Jordan ide, znaš. Dobro, obezbeđenje, kao. U trenerci je bio Jordankama, jako pogrbljen. Pozdrav, još jedan razgovor na YouTube kanalu Alestu, naravno pre svega zahvalnost Merkur X tipu, zahvalnost Gigatronu, zahvalnost Vernjanu na kafi. Ovog puta, i naravno molim vas ako možete zapratite kanal, da vam ne pominjem, već više puta sam pričao o tome, značilo bi nam za neke sledeće projekte koji smo neke već počeli da radimo, imate neke male zanimljivosti, bit će toga još više u narednim nedeljama, mesecima i tako dalje. Gost Vladimir Vlada Petrović, mogu da kažem da je i moj prijatelj, s obzirom na to da smo to prijateljstvo, poznanstvo počeli kada je Vlada imao, počeli smo 93. godine. Da, treća, četvrta. 93. četvrta, možda, dobro, 93. četvrta i to smo počeli tako što sam uradio intervju sa Vladom Petrovićem kada je imao 16 godina. Ovo, čekaj sad, otkrivaš koliko imam godina? Slušaj, otkrivam. Ne, u stvari, ja sad računam, da, pa valjda sam imao, da, toliko. Tako, 16-17 godina, da, kad smo se upoznali, kad smo uradili taj prvi intervju. Ja, to je bio tvoj prvi intervju, prvi intervju. Pa da, ja mislim da jeste, pravi da. Intervju, da, prvi, u tempu. U tempu, da, imaš taj... Imam, čuvam. Imam i ja, da. Da. Pokazat ćemo posle, zamolit ću Igora da ubaci, Igore, poslat ćemo ti da vidiš kako izgleda Vlada. Nije se mnogo promenio od tada. Ali ono što je interesantno za Vladu, u gomili stvari koje su zanimljive u vezi sa njegovim životom, to je da on i dalje igra. Da. Koliko je to sezona sada? Pa ovo je 29. sezona, ako računamo, kao što bi trebalo, seniorska sezona. Ako sam počeo sa 16 godina u prvom timu Partizana, znači prvu seniorsku sezonu sam imao kad sam ja imao svojih 16 godina. Odnosno 93. 94. Mm-hmm. I znači eto sad je 2003. odnosno sad 2023. Da. 22. 23. Da. Sezona, to je 29. sezona. I doduše ti si napravio pauzu neku, je li tako bilo? Pa imao sam pauzu neigranja, da, jednu godinu, jednu sezonu. I ono sad, ali da se to računa u koroni, to je bila jedna i po, dve sezone u stvari, je bilo ono prekinuto. Mogao sam da igram, ali eto, bilo je prekinuto, tako da nisam. Da kažemo, ajde, tri sezone od 93. Da nisam igrao, ali... I po nekim istraživanjima ti bi trebalo da si sigurno srpski igrač koji je najduže igrao profesionalno, ali tu sad postoji konkurencija sa nekim igračima kao što su Schmidt i Skola, tu si negde blizu. Kako je to situacija? Koliko ti znaš u vezi sa tim? Da, po internetu, po Googlu, Oskar Schmidt ima 29 sezona i on je počeo sa 16, izgleda. Tako piše. Sad ne znam da li je igrao sve sezone, da li se to računa, ali... Uglavnom, karijera traje, 29 mu je trajala godina, 29 sezona, eto, kao i meni, tako da to je neki svetski rekord za koji mi možemo da pronađemo podatke sad. Možda se neko javi, kaže, još igram, imam 50 godina, ne znam. Ali zvanično je to, a sigurno od naših, ili sa naših prostora, regiona, što se kaže, ili Srbije, da, je najduža. Tako gledajući. E sad ima tu možda neki drugi rekord gde sam najstariji, aktivni isto igrač. Sad punim 46 na Svetog Savu 27. januara. I to je isto neki podatak koji verovatno, ne znam, da li neko igra ili je igrao. Bilo bi dobro da neko u komentarima može da stavi da li zna za neki podatak koji je uporediv sa ovim o čemu Vlada da, eto, i ja pričam. Da, eto, da. Ljudi koji gledaju, nek... Nema problema, nek se jave, nek nešto... Da. Značilo bi i nama da znamo. Značilo bi, da. Eto, ja sad, pošto sam saznao da sam dotle stigao, ja bi, znači, idem na to da oborim rekord. Da. Ako, eto, to. Sad igraš za Beko
I kako tu ide, kaži mi, kako se snalaziš, da li si konkurentan, da li si ono, uđeš kad je 20 razlike plus minus ili igraš? Pa ne, igram, da, igram, mislim, onako kao, nisam petorka, ne igram mnogo, 15 minuta, 10 minuta, igrao sam i na početku sezone, malo i više. Dobro, to je mlada ekipa, stvarno baš mlada, ispod 20 godina su uglavnom igrači, ima ih dvojica, trojica, 21, 2. I to je ekipa koja proizvodi, da kažemo, neke mlade igrače, talente i oni, mislim, to je ovaj projekat kluba. Tako da ovaj ne bi ni oduzimao mnogo minutažu ovaj mlađima i kad bi možda trebalo, ali to je tako dogovor, mislim, i sa trenerom i sa klubom. Tako da ovaj igram, mislim, mogu da igram, ono, fizički, naravno da nije to isto kao pre 5 ili 10 godina, ali mogu da odigram celu utakmicu i to možeš, sam probao, da. Ne mogu još da zakucam, kao pre u 30. minutu, 40. Ali na zagrevanju mogu i dalje da skočim kao i, skoro kao pre, da, kao tebi, klinac. Da, tebi je odraz i šut, nekako su bile stvari o kojima se mnogo govorilo. Zapravo, sad kad razmišljam, ja ono što sam te gledao, bilo je tu i interesantan način na koji si ulazio, taj ulaz, ne znam, dribling, šut, i atrakcija je uvek bila. Uvek je nekako bilo atraktivno videti te na terenu. Pa jest, da, bio sam atraktivan, ali sam bio u stvari, ajde da kažemo, genetski, imao sam predispozicije te fizičke, pogotovo, znači, odraz, eksplozivnost tu koja, eto, i dan danas imam stvarno. Nije da sam ne znam koliko trenirao i radio na tome, uvek sam imao kao klinac. I naravno, i radilo se, treniralo se, I da, baš sam onako bio među, ne znam, svi su pričali kao ovaj belac koji najviše skače. S jedne noge, doduše, ne ono kao sunožno, gde više to rade Ameri. Ali to sa jedne noge, ja sam skoro mogao slobodnih bacanja da zakucam, ono, da prestupim, da mi peta bude na slobodnim bacanjima. Tako da, to je bilo atraktivno i na utakmicama, sad tim, kad sam bio kadet, ja sam već zakucavao. Što je bilo retko. Ja sam video na toj utakmici koju često pominjem kada pričam o tebi i o Dejanu Milojeviću. To je bilo, mislim, finale nacionalnog kupa ili finale prvenstva. Kada si ti krenuo u kontranapad, igrali ste vi protiv... Da li je Torlak? Protiv Milojevića? Da. Pa to je bio Taš. Taš. Onda Taš, da. I ti si krenuo na... Beo Vuk, posle da. Tada Taš, da. Ti si krenuo na zakucavanje. I zapravo si, to sam prvi put video kod nas na terenima, bacio loptu od table, ona se odbila i ti si zakucao. To mi je baš bilo neverovatno. Da, to je bilo onako verovatno spontano, ali to tada stvarno, mislim, niko to nije radio. To sam ja sam to i video tek u NBA-u, ne znam, ono, pre 15 godina, ko bi je to radio ili ne znam ko, ono, Carter. Znači, to je bilo ono kao... Da, ne mislim, eto, to je nešto prirodno što se tiče tog odraza, pre svega, posle naravno i dorađivanje. I ništa, eto, kažem i dan danas ja uzmem zakucam sa dve lopte. Možeš sa dve da zakucam. Nisam probao ove zadnjih godinu dana, ali pre godinu dana sam mogao. Ima snimak na YouTube-u kako zakucam. Pa to sam okačio, da, ali to kad sam okačio, ja mislim, pre 3 godine. A da li kažeš da je to prirodno, da li misliš da je imalo to veze, sad možda će zvučati banalno, sa tim što si živeo u zgradi bez lifta i išao stepenicama? Da, to sam baš i hteo da kažem, pa ne, ima uticaj sigurno, jer to su vežbe, posle smo mi trenirali da trčiš u stepenice, da skačeš sa sunožnoj ili s jednom nogom u pioniru tamo uz stepenice, uz tribine. A ja sam živio, da, na trećem spratu, bez lifta. Hajde, nije to sad nešto visoko, ali ja sam ko klinac, ono, ideš napolje 10 puta gore-dole, dnevno, da si igraš. Ja sam stvarno imao, znači, ono, bio sam vršao, a ono, imao sam butine onako nabijene, kao da sam radio stegovima. I
Mislim, on, imam sliku, stoji ono nešto na, na keju, onako neka slika, ko, dete, ne znam, osnovna škola, ono, šorce ovako nadignuto od butina, a mršava ovde, znaš, ovako. Da, mislim, moguće sigurno da sam, da, noge sam ojačao tu. Vlado, tada si sa tih 16 godina otprilike došao u prvi tim, ali pre toga ti si trenirao i rukomet i nešto nije, tenis? Nije rukomet, ali ovaj, tenis, fudbal, judo, karate i, dobro, šah, znači, sport. U tom intervju, da. Prvom si rekao da si bio talentovaniji za fudbal. Da li je to pa istina? Pa do neke 14. 15. onako kao igrao sam, više sam i igrao ono, ispred zgrade. Fudbal i bio sam, da, bolji u fudbalu. Mislim, nego u košarci u tom nekom trenutku. Šta znam, ono, bio sam isto brz, driblo sam. Posle sam porastao. Dobro, bio sam ja visok u svojoj generaciji, još kao klinac, među višima. I onda sam onako izrastao malo, ono, jednog leta, ko što svi izrastu. Sećaš se toga? Pa da, to je neka srednja škola već. Ali u osnovnoj školi ja sam išao u 20. oktobar, tamo gde si gledao to prvenstvo. Tu je i Partizan igrao i dan danas trenirao. Ovoj mlađe selekcije i tu je bio meni nastavnik fizičkog vaspitanja mi je bio Aca Janić. Trener. Legendarni trener. Bio mi nastavnik, a on me je on mi je predlagao, kaže, ili kreni da se baviš košarkom, ili skok u vis. Pošto da, kao već je vidio da skače. I kao, ajde, tu je Partizan, samo u salu dođeš i tako sam počeo. I dobro, sad tu je trener, prvi trener bio Vlada Bošnjak. I onda sam brzo prešao u ovu selekciju kao malo bolju. Kod Igora, Husein Spahića tada, posle Kovačević. To su bili ti mlađi pioniri i tako sam krenuo. U Partizan. A i fudbal sam trenirao u Radničkom Novi Beograd. I tu ima jedna, mislim, kako sam trenirao. Dobro sam igrao, mislim, ono, u svom društvu i dobro, bio sam najbolji, ono, kao dajem golove, sve radim, znaš. I, dominiram. Međutim, dolaze iz Radničkog treneri kao da vrbuju klince po školama. I došli u 20. oktobar i ja tih dana nešto bolestan, prehlađen, hoću sada da odigram da me vide na tom fizičkom, kao. I kaže mi Keva kao, ajde, dobro, kao, ali da braniš, kao, da ne bi trčao mnogo, brani, da se ne bi oznojio, kao, znaš, imaš, ono, ne znam, neku temperaturu sam imao. I ja kao, ajde, dobro. Pazi, ja stvarno ne zeznem Kevu, ja ovde i branim, sad razmišljam, mogu sam da igram, što nije gledala ona, taj trening. I dođe ovi iz Radničkog i sad igram ono na dva gola, ona odbojkaška napolju ispred škole. Rukometna ona. Rukometni, da. Ja odbojkaška, rukometna. I ja sad dobro, znači bio sam eto viši od drugih. Ja tu branio sam stvarno i dobro sam branio, znaš. Još bio neki penal odbranim, znaš. Joj, oni me uzmu, vrbuju me, za golmana. Kao, ne znam, kao sad, ti, dođite na trening, ne znam, sutra u 6. I ja reku, sad idem na trening da igram fudbal, mislim, u Radnički. Dolazi mi oni, znaš, meni kao, znaš, dobro, radim ono sad, trening za grevanje, kao ti na gol. Ja kaže, ne, da vam objasnim, ja sam bio bolestan, ja dobro igram, stvarno, ja sam slučajno tad branio. Oni kao, ma ne, kao, super si, znaš, kao, još skačem, znaš, a visok, kao, super za golmana. Ja ne mogu da, znaš, ono, sad, kao, samo mi daj šansu da odigram, znaš, pusti me da me vidiš, znaš. I tako sam trenirao, ne znam koliko, jedno, 5-6 meseci, ali kao golman, stvarno. Kao golman? Da, pa dobro, nismo ni krenuli neke utakmice, znaš, kratko sam i prešao sam. Užas. Ali sam paralelno i krenuo i basket i onda sam, znaš, tako ostavio.
Onda sam menjao druge sportove, košarku sam kao konstantno trenirao, a menjao sam onda fudbal, pa onda karate, judo, tenis i to. I onda sam sve ovo ostavio i ostao na košarci. I na košarci, dakle, debi sa 16 godina, da li si i dalje najmlađi igrač Partizana koji je debitovao za prvi tim? Tad si bio? Da, tad sam bio, pa mislim da je bilo kod Dulete Vujošević ovih klinaca koji su... Ali ja mislim da niko nije mlađi. Mm-hmm. Sa 16 ja mislim da je bilo. Mm-hmm. Mislim da jeste. Uhvatio si... Izvini, bilo je, znam, to je i u Evropi, kao ono, sa 16. Ali sećam se da je jedan Grk je sa 15 godina debitovao u Arisu. I ovaj Rubio, koji je, ja mislim, najmlađi debitovao na svetu, 14, 15. A ti si uhvatio kad si došao u prvi tim, kako su ti saopštili da ideš u prvi tim, to je jedna stvar, i druga stvar, ti si uhvatio malo treninge Željka Obradovića i te generacije koja je bila... Da, te kad su osvojili, pa... Prvak Evrope. Da. Pa da, to je bilo 92. Sad nisam ja trenirao tad s prvim timom, u stvari jesam, ali to su bili neki treninzi kao ajde nas dvojica, možda trojica, kao u stvari iz juniora su dolazili na prepodnevni neki trening prvog tima. Gde je tu radio više pomoćni trener, Gašić je bio, ali Željko je da bio tad trener, to je ta 92. Kraj sezone, u stvari već su osvojili, pa onda kraj sezone odradili su ono još prvenstvo kod nas, što su izgubili od Zvezde. Tako, to su izgubili. I, a to su treninzi na kraju sezone bili, da. Već su ono, pa to su bili kao više individualni, znaš, tako sad. Ali na terminu prvog tima, znaš, ono jebate, tu ovi sad. Simo trenu. Sale i sale. Sale i sale. Simo trenu. Pa je, ono šta znam. Mislim. Kakvi su bili? Ne, bilo mi je gotivno. Nisam, nismo mi igrali sad da. S njima. Da, znaš, onako vežbice neke i to. Ali, na primjer, da, tad sam ih i upoznao. Ma dobro, bili su svi, ono, korektni sa nama, mlađima, znaš, ono, kao sve šta treba. Da se pomogne. Međutim, ja sam bio i najmlađi u prvom timu gde sam igrao. Posle sledećih godina od te ekipe je ostao Lončar, od te evropske titule Lončar, Šilobad i Stragi Stevanović. I ja mislim, Šarić je otišao. Da, posle su došli, ne znam, posle Mića Berić, ko ti je? Dobro, Tomašević, Vidačić, Koturović, kasnije Varda je bio tu, od mlađih. Isto, Drobnjak, Čubrilo. Ko ti je tu ostavio utisak, ono, baš da te... Baš je ostavio utisak da je vrhunski igrač, da je dobar igrač? Brkića, da ne zaboravim, da. Eto se kad kažeš vrhunski, mislim, svi su oni vrhunski bili i napravili karijere. Brkić je ostavljao stvarno utisak, on je isto došao, ja sam već bio, on je došao sledeće godine. On je bio pozemljen u borcu iz Čačka i sećam se prvi derbi te sezone, on nešto 32, 3 poena, razvalio ih. A imao je specifičan taj dvokorak ulaz, u stvari, to je ono što ti onako drugačiji od drugih, razumeš? I mislim, čovjek koji verovatno možda nije dao ni jednu trojku, dao je 32, 3 poena, nije nešto ni šutirao s polja, znači imao je takvu snagu, eksplozivnost tog ulaza, dvokorka, to je bilo nevjerovatno. I promenu pravca i ritma. Znači, u nogama neko, ne, čudo, ne, prirodno, znaš. A dobro, na primjer, da, to sam hteo da ti kažem, na primjer, Danilović je dolazio, ne znam, nešto preko nekog, tada je bilo leto, nešto, tamo posle godinu, dve, tri. Igrali smo bas, došao na trening, mislim, Partizana i kao tu malo nešto dotrenira. Jednom, dva put. Tu smo igrali ono kao 5-5 ili basket, 3-3, znaš. Tu sam igrao s njim u ekipi, ono kao meni, izabere ti, kao sa mnom, znaš.
I, na primjer, koliko je... Znači, verovatno nije sad igrao 100%, ali... Ali, nevjerojatno, kako je, znači, kako je hteo, tako je prolazio, znaš, ono, tako, nadribla gde hoće, kao i Sali Đorđević, i on je dolazio isto, po neki trening. Ovaj, mislim, hoću ti kažem, vidi se, to, tad sam vidio tu neku razliku od tih ekstra vrhunskih u odnosu na, na nas vrhunskih. Pa ne, nego u tom trenutku, ovaj, u odnosu na koji su bili tad. Sa 15 godina su te već, ili možda čak i ranije, su te zvali Grci i kontaktirali, je li tako? Kad su te prvi put Grci kontaktirali da dođeš u Grčku? Da, Grci su me vrvali, to je bilo neki kadetski, mislim, kadetsko juniorsko prvenstvo. Kadetsko onda, da, nisam imao ni... imao sam tako, 14-15, da. Kako su te 14, našli, 15, otkud tu, pa šta? Pa gledali su me, ovaj, bio je neki turnir u Skoplju, s Partizanom smo igrali tamo nešto, protiv, ne znam, bila je neka i grčka ekipa i, i ovaj, MZT, Rabotnički i to. I, i tu sam, ono, ne znam, baš, ono, razvalio kuklinac, 10 zakucavanja, ovo, na naši, dobro. Tad sam baš dominirao za, za moje godište, što se... Što se tiče toga i, i tad su me u stvari videli prvi put. I onda kad su me tu videli, onda su me malo još pratili u Beogradu. I došli su kući, došli su kod mene kući, ja tad nisam imao Ćaleta, Ćale poginuo, već sam imao, dok kad sam imao 11 godina, kod, kod majke, kod Keve. I, i ono, da me vrbuju kao, ajde, da dolazi u Grčku, dobit će pasoš, državljanstvo i to sve. I sad ono mi kao... Si iznenadio? Došao je Lazar Lečić, trener. I neki Zarisa, ovaj, neki predsednik, neki tamo sponzori. Sećam se da doneli Kevi bund. Ovo je radio sa nekom bundama, kožama, znam. Neke poklone, ono, cikeri, ne znam, za sunce, bunda, šta sve, neku lovu su isto doneli. A Lazar Lečić poneo sliku Galisa, onu sa autogramom, kao to deli, kao, to je nje, kao da je njegov igrač. Mislim. Dobro, to je bio brend Arisa, mislim. Nikos Galis. Crno-bela, sećam se onako, ja isto gledam, kao, evo ti Galis. Mada, znaš, ja kao, jebi ga, sam odavde, znaš, tu sam, tu i Danilović i Đorđević, ne znam, i... Dražen, ajde, nije bio tu naš, ali, mislim, ja, Kukočov, ja sam se ložio na Kukoča, Dražena. Nije meni sad kao, Grcima jedini bio jedan, Galis, šta, tada nisu imali 10 tako vrhunskih igrača ko, ko u zadnje vreme. I ništa, tad su me, ono, kao vrbovali, ponudili da dođem da, da pređem tamo, međutim, nisam otišao tamo jer sam bio već krenuo sa prvim timom Partizana, karijera je, znači, ovde u Partizanu tekla kako treba i... Međutim, pokrenuo sam te neke, ovaj, dogovore, majka je s njima to kao pričala, ajde, kao, vidjet ćemo. Neka ta papirologija se, ovaj, pokrenula među, i onda je stalo. Ja sam ostao u Partizanu, nastavio. I tek sam otišao u Grčku sa 21. U Aris. U međuvremenu... Senior. U međuvremenu si igrao za Borac iz Čačka, je li tako? Da, bio sam pozajmljen iz Partizana jednu godinu u Čačak, u Borac i... i dobro si igrao? Da. Pa dobro sam igrao, to je bila prva B liga tada naša. Međutim, nisam u stvari, naravno nisam voleo uopšte da idem tamo. Niti sam planirao. Da, to je bilo interesantno, u stvari. Ne znam da li smo to pričali. Pre je bilo u Trevizu, ako se sećaš, svake godine kao... Kamp. Kamp, da, da, gde da. Se ono promovišu igrači bez ugovora ili mlađi neki. Da, negde potpišu. Audicije. I ovaj, ja sam tad bio, znači imao sam 17-18 godina. I ja odem tamo, spremim se i ja... U Partizanu sam, mislim, bio pod ugovorom. Ali odem tamo kao mlad, talentovan.
i idem čisto, eto, se pokaže. I ja stvarno, ono, ne, bio je, da, Gurović je bio MVP celog kampa, a ja kao drugi MVP. Znači, ono, razvalio se. A bilo je starih igrača, bio je, ne znam, Arapović, onaj centar. Franjo. Bio Mršić, igrač, sada trener. Vukčević je bio, što igrao u Olimpijakosu. Tako, bilo je, mislim, dobrih igrača. Ovaj, i mene sad, i Italijani, tadašnji team system, ovaj, ono kao nude, da, čuli su da imam grčki pasoš. To je bila prednost, naravno, baš ko stranca, stranca skroz da me uzmu, teško. Ali tada je bilo evropski pasoš, znaš, ono, bio je Bosman, mogo si dva stranca po ekipi da uzmeš. Ovaj, i ko vidi ga ovaj mali, kao razvaljuje, još ima pasoš. I nudili su mi bukvalno ono blanko ugovor na 4 godine. Ne pitaju šta, koliko. Međutim, ja imam ugovor s Partizanom. I ja dok sam na kampu u Trevizu, to je trajalo, ne znam, nedelju dana, Partizan dogovara s borcem iz Čačka da me pošalju u Borac na pozemicu, a da Radošević dođe iz Čačka ovaj, u Partizan. I kao ono, pola plaća, ne znam, Partizan, pola Čačak, dajte nam Radoševića. On je taj bio prvi strelac. Da, bio dobar igrač, ozbiljni igrač. Da, da, uzeli su ga i kao prvog strelca dovode ga u Partizan. Ali daćemo vam Vladu, ne znam, ovo, mislim, dogovor, okej. Okay. Ja to ne znam. Ja sad, ono, tamo me startovali ovi Italijani, a nisam, da, ja tad nisam imao menadžera, zvanično. Nego tu kao Capicchionija sam znao, on me kao gotivio nešto. I šta se dešava? Da, i sad mene tamo startuju ovi Italijani, a nema ni Capicchionija tamo, nisam ga vidio. I bio Aca Rašković, menadžer, tu isto gledao. I sad ono, znamo se, kao naši smo. I on kaže, brate mali, znaš, kao, brate mali, kao Vlado, znaš, ovi, znaš, mislim, da pregovaram ja, kao, znaš. Rekao, pa pregovaraj, otko znam šta. Kaže, znači, ne pitaju, ono, ništa, znaš. Kao, imaš pasoš? Ja kažem, ma nemam pasoš još, ne, nisam ga uzeo, grčki. Tamo je nešto pokrenuta procedura, neka priča, ali nemam ga u rukama. Dobro, ajde to da vidimo. Vraćam se ja za Beograd. Ovi su moju majku zvali, znači, na kućni broj Italijani. Kaže, mama, ne znam, baš ono, ne znam, nemamo pasoš još, da vidimo šta, kakva Partizana, ovo ono. Ja se vraćam u Beograd, mene zove Todorić u kancelariju. Kao, ideš u... Da, sad i oni čuli da sam ja razvalio, da. I kontaktirali ih Italijani, odnosno i Aca Rašković kontaktira Partizan. Kao, ej, imamo ponudu za malog. Znaš, kao, šta se dešava? Ovi iz Partizana isto tek tad kapiraju da, kao, da sam dobar, da me hoće. A kao, pa ne, kao mi smo dogovorili, ti u ponedeljak, kao ideš na pripreme u Čačak. Ja rekao, čekaj bre, idem u tim sistem. Da, a te godine u tim sistemu je ono bio Dominik Wilkins, Myers, Rivers, Fučka, znaš, kad su pravili ono Dream Team. Ovaj... Ja kažem, evo te, idem, znaš, u tim sistem, ne moram ni da igram, mislim, idem, znaš, ono, bit će mi Cimer. Da, da. Ovaj, Dominik je, znaš, nebitno. Već ja, znaš, da, i sećam se ono tu po gradu, znaš, nazdravljao sa ono, društvom u Monument. Sam tad izlazio. Ovaj, kao živeli, ajde za Bolonju, znaš, za tim si ono, kao, mislim, to. Kad su mi ovi rekli, brate, kao ideš u, ne znam, za 10-15 dana. Ne, za 15-20 dana pripreme počinju u Čačku. Ja se tu nadao, rekao, ma dobro, otići ću ja u Italiju, ovo ono. I malo Aca Rašković, razumeš, ono, stao na stranu, mislim, Partizana ili šta već.
više nije ni kontaktirao ove. A do duše nisam ni imao pasoš u rukama, međutim mogao sam da ga uzem, da je to krenulo, da sam otišao u Italiju, pa čekao pasoš ovamo. Moglo je, nego Partizan je, znaš, dobro, imao je ugovor. Ja sam bio pod ugovorom i u Čačku, pod ugovorom Partizana, samo sam bio po zemlji. Znaš, ali niko me nije pitao, mislim, kao čekaj. Dobio bi Partizan lovu, neko mi nisu pitali šta, buyout, koliko je tad mogao da bude za nekog sklinca, mislim. Da. Sećam se, znači, lupam, sad treba za nekih 15 dana pripreme počinju u avgustu, ne znam, 1. avgusta. I ja onako poludeo, znači, vidim da ne idem, znaš, kao s Dominikom, nego idem... Sad, dobro, moj drugi brat ostao tada, do sada, Gemaljević, na primjer, ali, znaš, kao, nisam ga tad znao je. Ja. I sad ideš, znaš, iz Beograda u Čačak, ideš iz Partizana u Borac, mislim. A još, kao, već sam se video u tim sistemu, ono, kao, najbolji evropski klub. Da, i ja sad idem na letovanje, na Rodos, sećam se, I shvatam da ja sad idem na pripreme posle toga u Čačak. I ostajem na Rodosu, još 10 dana produžim. Sam sam otišao na Rodos. Produžim još 10 dana aranžman. Kasnim na pripreme. Neću, razumijem, ono, ne da mi se. Da, ono, kao, šta je ovo? Nisam, znaš, kao, neko drugi je to dogovorio. Nisam ja pristao. Zovu me ovi, nije ni bilo telefona mobilnih. Imao sam ja, u stvari, od Partizana neki što smo dobili za titulu mobilni, 94. Ali, zove me ono Keva, kao, gde si, šta jesi, lud, ovi, naš, kao, moraš da dođeš. I ja produžim tu još jedno 7 dana, 10 dana i izbušio uši, ono, ko Rodman, naš, ono, ošišao se na kratko, na keca. I pocrneo, neči, kao, 20 dana sam bio na moru. I ništa, i vraćam se, kako sam se vratio, na primjer, u nedelju, u ponedeljak, ujutru mi, ja i Keva za Čačak. Vozi me Keva, ja spavam, evo. Ovo mi pokazuje iz Borca, kao, misli šta će ljudi, ono, nisu ni oni krivi, a ja ljut i na njih, znaš, kao, ono, mi pokazuje kancelarije, kao, uradili smo nove kancelarije, tapaciram vrata, ne znam, ono. Brate, znaš kao... Ja, oni iz najbolje namere sve. Ma ne, sve je okej, oni su bili normalno korektni. Znaš. Ne znam, i oni ni sad za tu priču, za Italiju. Mi dogovorili s Partizanom. Tako da je to bila onako trauma, znaš, teška. Ali eto, to ti je, vidiš, šta se sve dešava. A u to vreme, jesi imao, to vreme, teško vreme bilo za život, jesi imao para? Pa, znaš šta, bilo je jako teško, ono, 92. treća, četvrta. Znaš, ono, ja i Burazer i Keva. Keva nešto još u ranu penziju otišla, nije imala neka primanja. A ona inflacija, znaš, užas. Sećam se, ono, kupi mi jednu bananu, znaš, ne kilo banana, nego jednu mi daj kao da imaš za užinu, znaš. To ga sećam. Sećam se kad smo išli... Tad sa Igorom, ovim trenerom, s Partizanom, kao klinci, u Trst idemo. To je bilo pred rat u Hrvatskoj. Posle ja to saznajem da, na primjer, kao Keo mi daje lovu neku da imam. Za put, možda da nešto kupim. I daje mi neki 200 maraka, 300. Znaš, nije malo, šukao dobro. Ja odem i kupim za sve pare Jordanke, tad izašle neke nove. I ja, znaš, kupim ih i kao vraćam se, sve sam spucao. A ona prodala neko zlato da bi, znaš, imala 200-300 maraka da mi daje. I onda, dobro, onda sam počeo da dobijam stipendiju od Partizana, koja je bila 100 maraka. A plate su bile 20, ako se sećaš. Da, da. Što je bilo kao, wow. I onda smo kao imali. Mislim. I dobro, onda posle ugovori. Jesi bio razočaran u Partizan? Izdržavao sam posle, znači, ono, hajde kažeš, mamu i brata. Brat je fizioterapeut, mislim, šta ima, ono, normalne plate. Jesi zato što si bio razočaran u Partizan otišao?
I ono... Pa, misliš u Grčku posle? Da. Znaš kako, u Grčku sam otišao, da, i onda ostajem u borcu, završava se ta sezona, ja sad očekujem, vraćam se u Partizan, kao ću se vratim da igram. Kako si igrao u borcu? Dobro sam igrao. Ali i ne baš, nisam, razumeš, bio sam kivan, bio sam ljut. Nisam ono, mislim, igrao sam onako, po prirodi, dobro sam igrao, mislim, išlo mi, ali nisam bio ono kao, sad ću ovde da odigram, super da bi se vratio u Partizan. Mislim, vraćam se sigurno ili kao idem negde, znaš. Tako da, nisam ni dao sve od sebe da odigram najbolje. Ali nema veze, to je bila prva B liga, nije se sad to gledalo šta, da li imam 25 ili 17 prosek. Ja, završava se ta sezona i ja sad, kako god da sam odigrao, opet je Partizan doveo neke igrače. Mislim, koji svaki klub što bi uradio, šta je sad čekao mene. Lale Lučić je tada došao za trenera i imali su. Vidim ja ono, mislim, krenuo sam treniram sa njima, avgust opet, ali vidim da nema tu sad neke minutaže, mislim. I... Da, i tad se onako nešto poluposvađam sa... U stvari, raskinem ugovor, ja, s Partizanom, bacim ga ono kao na sto. Sećam se, tada je bio ovaj Siske Čolović, predsednik, GM, šta već. I ovaj... Ne, izvini, tad je došlo do ovaj... Treniram ja s Partizanom, pripreme i to. Zove nas on u kancelariju, nas mlađe. Iz prvog tima. Tu je bio Drobnjak, Čubrilo, Čanak, Haris je bio. I on je bio najstariji od nas, mlađih. 74. ja sam 7. ne znam, Drobnjak, Čubrilo 75. Čanak 76. i tal je bio prajin sin tad već ili nije. Ili to bilo druge. Nebitno. I sad ovaj... Kao revizije ugovora. Kao je ovom, ugovor i potpišite samo. U kancelariji. Čekaj, možemo da vidimo, znaš. Ne, potpiši, ajde, šta ima da vidiš? Sad ovi kreću da potpisuju stvarno. Drole, ne znam. Ja jedini, i do duši Hari se malo pobunio. Kao daj bre da pročitam, znaš, odnesem kući, nemam ja ni menadžera, ni nekog. Ja da pročitam. Kao ne može ovo, ono ili potpisuje ili kao, znaš, ne moraš potpisuješ. I ja rekao, tako, dobro, neću ja ti. Bacim, sto, izađem iz kancelarije. Ja još najmlađi. I onda je bilo ono kao, aha, dobro, ovo, ono. Tu smo se nešto, znaš, zakačili. I onda ja rekao da im šta je s Grčkom. Da, a tad mi kaže on, e, dobro, kao ti, kao, ako odeš u Grčku, neće igrati za reprezentaciju nikad. To ti ja kažem. Kaže mi Čolović. Ja rekao, ma boli mu ovo, kao. Ovo što je tako i bilo, znaš. I dobro, ja sam sad tu onda raskinuo ugovor, ja idem u Zorku Šabac, da igram prva liga, tada, i idem samo da igram. Koje sad ću da razvalim, znaš, i tako je bilo, znaš. Si bio najbolji strelac. Da, bio sam prvi strelac naše lige Srbija Crna Gora, tada. I ono, neki, ne znam, drugi, treći MVP, prvi strelac, drugi skakač, drugi u blokadama. Znači, ovo, a bek. Sećaš nekog podatka? Šta? Koliko si davao po enosko? 22, zarez nešto. Znam, da. Pa nije sad, ono, previše, ali... Prvi si. Da. Tad protiv Partizana, ono, po 30 obe im dao. Stvarno? Pa da. I u Šapcu i u Beogradu. Ljut, znaš, ono, tad sam igrao. I pazi, tad sam se, imao sam onu kameru, handy kameru. Snimam se pred tu sezonu, isto avgust, i kažem ovako, snimaju Martaci. I kažem, ove sezone bit ću prvi strelac naše ligi. I idem, ono, mislim, već sam potpisao za ovaj
Zorku. I stvarno tako bilo. Imaš taj snimak negdje? Imam. I kameru i dalje i te snimke. To je nevjerojatno, znaš. I tako sam igrao, da budem prvi strelac, jebi ga. Dobro, imao sam 40 minuta sam igrao, imao sam slobodu, znaš. Isto je bila mlađa ekipa, tad su otišli svi oni stari Grušanović i Stepi trener i ostalo dvojica starijih i mi mlađi. Bio je pravi sin isto sad sa mnom, isto iz Partizana. Davor, je li tako? Davorin. I Latif, sin isto, bivši kapitena Partizana. S njim sam trenirao još ko klinac, ono, od prvih dana. Sa Gorjanom. I ništa, i ta sezona, znači, bude... to je sezona koja je 98-99. Kreće bombardovanje 24. Mm-hmm. marta. Gde si ti nalaziš tada? Ja se nalazim u kafiću kod Burazera. 15 do 8 uveče. Sreda. Dobro, sve to nema iz košarka. Neka, da, samo da ispričaj svoje. Slušaj, isto to interesantno. Znači, tamo u bloku gde su sad Kinezi, tržni centar, ali u lokalu moj burazir je držao kafić, pred nego što su došli Kinezi. Sedimo tu, a treba da idemo, to je sreda veče, ja sam sredom veče pravio žurke na splavu Otard kod hotela Jugoslavije. To je od Burazer Ortak neki, držao i dan danas drži, Željko. I sad već je tu zahuhtala ta sreda, u gradu ništa nije sredom bilo, samo vikend. I sad on mi kaže, ajde dovedi neko društvo, ono. Inače, moj brat i taj Željko, to su generacija 63. četvrto, 62. Znači stariji od mene, 14-15 godina. Ali kao dovedi ove tvoje, znaš, sportiste, znaš, kao manekenke, ovo, ono. Opa. Pošto kao, znaš, ti sve. I ja krenu da pravim tu stvarno žurke, sredom. I počeli je dolaze, ono, svaka sledeća sreda, puno. Treba mi obezbeđenje, znaš, ono, pola grada, nigde ništa nije bilo sredom. I dolazili ovi iz Partizana, Mića Berić, ekipa. I svi glumci, manekeni. I to je, stvarno je super bilo. I dolazi 24. mart, sreda isto. I mi sad u kafiću kod Burazera i kao krećemo na Otar za, ne znam, pola sata, sat. Međutim, utrčava neko u kafić, taj jedan komšija što dolazi u kafić. Joj, ste čuli kao pala bomba, krenulo bombardovanje. Kako bre bombardovanje? I stvarno tad je valjda Batajnica, ono, su je pogodili. I kako je pala ta bomba, tad je u tom kafiću kod Brazera stao sat. Bio onaj na bateriji, onaj zid. Da. I stao je u 28, kad je pala bomba, nevjerojatno. Posle su držali tako sat, znaš, ono, dve godine. Da, a Željko nas zove sa splava, kao, ajde, gde ste, bre, kao, znaš, kao, sve je spremno, znaš. On prlja ruke, ono, krenulo mu, znaš. Kao, boj si lud, bre, krenulo bombardovanje. Kao, ma kako bombardovanje, znaš, tad pola nas nije verovalo da će uopšte krenuti. I nismo ni otišli, kući. Keva pravi picu, gledamo TV, znaš, kao stvarno bombardovanje. I? Šta se dešava s karijerom? I ništa, da. Malo je stala je liga tad jedno, dve, tri nedelje i trebalo je da se odigra još ne znam koliko kola. Odigrali smo na kraju. Pazi ovo, ja u Beogradu trenirao sa Zvezdom. Kao, s kim ću? Kao, neću s Partizanom, u svađi sam. Ne znam ko je bio, da, bio trener Joce Antonić, mislim. A on me nešto je pretrenirao u Zemun. Ja sam igrao na dvojnu za Zemun iz Partizana. Mm-hmm. Da, i tako smo se znali i ja rekao, mogu treniram tu sad. A igrali smo protiv njih, ja za Zorku igram, lupam za dve nedelje. Mm-hmm. Ali kao u Beogradu sam, moram da treniram njih. Tu sam malo trenirao s njima. I ništa, odigramo, završimo ligu i... onako u bombardovanju.
ja budem prvi strelac lige, i zove me Partizan, Zvezda, Budućnost. Tad, on, najbolji klubovi, kao za ugovor. I dobro, nisam razmišljao sad o drugim klubovima, ali Partizanu sam rekao, ne, sad neću. Znači, stvarno? Da. Onda sam rekao, idem u Grčku. Da, zovu me i Grci. Kao čoveče, ono, bombardovanje. Prvi strelac je lige, odigrao si Strava, imamo tvoje papire, kao, dolazi je. Mislim, napravit ćemo papire, već imamo, pokrenuli smo, odavno. I tad mi isto, kaže, kao, Čolović, kao, ajde, kao, Partizan, evo, ugovor, sve. Ja kažem, pa idem u Grčku. Onako, znaš, jebik. I onda mi je isto rekao, onda mi je rekao, nećeš igrati za reprezentaciju, kao, nešto mi preti ako odeš, znaš. I stvarno tako je bilo. Nisam bio pozvan na širi spisak reprezentacije kao prvi strelac lige, što uvijek bilo. Prvi strelac je lige uvijek bio pozvan. Ili MVP, ili prvi strelac lige, na širi spisak, pa posle. I nisu me ni pozvali. I ništa, otišao sam u Grčku i u Aris, tada. A pre toga, da, kad smo bili na nekom turniru u Grčkoj sa Partizanom, to je možda 94. Bora Đaković je bio trener. Da, tad su me Grci, jer su me pre toga verbovali kad su došli kod mene kući. A tad sad mi dolazimo u Solun da igramo sa Arisom, Paokom, neki turnir, prijateljski. Tad me u hotel, dolaze u hotel i tamo me startuju kao mi smo ovi. I pričaju sa mnom u hotelu u lobiju. Kreće autobus na trening ili na utakmicu i Siske Čolović. Kaže, kreći. Ovi kao Miće i ovi kao Petrović, kao Vlada je tu. Nema veze, kreći. I igrači zaustavili autobus. Već je, znaš, tad bilo ono, bio kao ljut pizdi što sad oni mene vrbuju, mislim. Pa što, ko je bio mesec kad si otišao u Grčku? To je bilo pred početak tog drugog dela sezona, to jest, to je bilo, šta, leto, 99. ili tako? Da. 99. da, leto, ono, avgust. Pa ne, otišao sam prvo ja, ono, još je bilo, trajalo bombardovanje zadnje dve nedelje, bombardovanje. Da, i kako sad, ne možda izađeš iz zemlje, ili tako? I bio je neki turnir u Pečuji, u Mađarskoj. Isto kao, to je Miško Ražnatović je pravio taj turnir za svoje kao igrače. Ono, da ih ponudi, znaš, gledaju ih skauti, da ih proda, da nas proda. I moj dogovor da može da se izađe iz zemlje ta dva dana. I ja sad idem kao na taj turnir, samo da bi izašao iz zemlje. I palim iz Budimpešte posle za Solun. A ja preko Miška praktično izlazim samo. I svi imamo dozvolu, znaš, ono, od vojske, može dva dana, tri. I vraćaš se, znaš. Jedin ja nosio ono tri torbe, znaš, jer ja već idem dogovorio za da dolazim u Grčku. I ništa, bio taj turnir u Pečuju, nebitno, i ja odem iz Budimpešte. Da, tu sam ostao malo duže isto u Budimpešte. Opet ti, tvoj duži ostanak. Da. Tu je bilo, znači, traje bombardovanje, i to sad, ono, rastanak. Da, inače smo nastavili žurke posle jedno dve, tri nedelje od početka bombardovanja. Znaš, da posle su bili i na mostovima, svi krenuo život normalno. I nastavili smo sa tim žurkama sredom. Da, i sad ono, rastavimo se, to žurka, ja kao sutra palim za Budimpeštu. Znaš, ono, leti raket, Tomahawk i gađa, ne znam, SUP. Znaš, ono, scene, nevjerovatno. I to sam snimao neke one PVC. PVC, PVO. PVO kako, kao, nešto, brane nas i to. To imam na kamerama. I kako gori SUP, i to sam snimao. Dobro, ništa, odem,
Znaš, ono, praštan iz Beograda, kao čovječ, idem iz rata, kao nekog, idem sad kao u Grčku, znaš. I tamo sam, to je bio neki, kad se završilo bombardovanje, znači 3 mjeseca je trajalo, tako 3,5, neki jun. Prvo sam tad otišao, ostao mjesec dana, vratio se, i onda opet, ono, na pripreme u avgustu, znaš. Kako je bilo u Arisu? Pa dobro je bilo. Dobro je bilo, jedino imali smo ovaj problem, ko što je bilo u celoj Grčkoj problem, ostavite dužni, znaš, ne isplaćujete. Te prve godine je bilo okej. Ja sam isto još čekao, jedno, do nove godine, prvo sam čekao tu dozvolu da mogu da igram, kao Grk. To je bilo malo, znaš, ono, agonija, znaš, treniraš, ne možeš da igraš, tu si, ono, hoćeš da poludiš. Čeka se sve, aj sutra, bit će u ponedjeljak, bit će u sljedeći ponedjeljak. I dobro, ništa, odigram taj praktično drugi deo sezone. Tu nas isplate, međutim, druga sezona, ja sam imao ugovor na 4 godine, druga sezona, 2 plate i posle ništa. Bankrot kluba, ono. A Solun super grad, klub, navijači. Znaš, ono, brand, znači, stvarno je život u Grčkoj, vole te, gotive te, još to posle bombardovanja, kao Srbi, znaš, ono, stvarno jedini narod što nas nešto iskreno voli, voleo ili voli i sad, ovaj, u Evropi. To sam shvatio. Kad si to shvatio? Pa, posle, u stvari, da, ne tada, ali dobro, tad su nas ono gotivili to, zbog tog rata Kosovo, ono, zbog Albanaca, na što ih ne vole, što isto ih tamo nerviraju, dolaze u Grčku. I sve kao braća, ovo. A što se tiče Arisa, znaš, tu sad pola grada je Aris, pola Paok, malo Iraklis, ali Paok je više futbalski, a Aris je stvarno najkošarkaški, onako, publika najkošarkaškija. I pune su hale i dan danas, i u krizama su bile pune. Ovaj, ali što ti kažem, na primjer, ono sad pola grada te zna, gotivite, dobro, pola te ne voli. Koji je ovdje Zvezda, Partizan, ali ti ne možeš da uđeš u lokal neki, ne možeš da platiš piće, ako su Arisovci, ne znam, butik, ono, evo ti, košulja, farmerke, ženi, devojci, ovo. Ne plaćaš ništa, znači, ono, salećte na ulici, zvižde, znaš, ovo. Ali te i pljuju neki. Kad ne igraš dobro, a? Pa, dobro, ima i toga, ali te pljuju ovi Paokovi, na primjer, znaš. A ja kao iz Partizana, a Partizan je da, bratski Paok, klub s Paokom. A Bane Prelević, na primjer, je iz Zvezde došao u Paok i bio posle, mislim, legenda Paoka i predsjednik posle Paoka, a Zvezdar. Da. A reci mi, ko je tad igrao u Arisu? Bio tad neko poznat i reci mi, negdje sam uhvatio da si pričao o Galisu, da je on tamo, znači, čovjek koji, bog koji hvata zemlju. Da, jeste. Ja mislim da i dan danas je, ga gledaju kao nešto više ili bolje od Diamantidisa, Spanulisa i ovih. Znači, nekako ne može se poredi, kao prvo Galic, pa onda, ko ne znam, u Argentini Maradona, pa onda, ajde, Messi, Riquelme. Jeste, da šta, dobro, on je, mislim, on je onako malo uvijek bio kao čudan i dolazi on po neku utakmicu kao da odgleda. Ali on onako ne priča, znaš, uopšte, on nije ni davo intervjue u karijeri, tako nešto, nije nešto pričljiv. I ovaj, ali sam ga vidio, na primjer, ono, izađe negde na piće. 2 puta sam ga tako sreo u gradu. Već je ono bio stariji i to. Onako kao izgleda skromno i to, znaš, kao neće ja sede, nešto stoji tamo. Ja ustao, ja bio s društvom, ustao tamo, gde si niko, ajde, sedi s nama, pa gde, nećeš da ti stojiš, pa ovo, ono, ne, kao, okej, znaš, i to. I, šta sam da ti kažem, da, ono, ljudi ga gledaju, znači, ko, ono, kao samo da ga pipnu, je, znaš, ono, ide ulicom, ono, svi kao, znaš. Kad si odlučio da ideš iz Arisa?
I da, reci mi samo još neku utakmicu. Da, ja si, ti kažem, ko je igrao od igrača ovaj, da. U Arisu. Pa od Grka je bio Sigalas, Liadelis od tih poznatijih. A Joar Lukas je ovaj bio Joar u Arisu Lukas. Jednu sezonu. Ja sam bio tri tada. Prvi put, posle sam došao još jednu. Joar Lukas je, znači, ono, jedan, verovatno, od najboljih igrača, saigrača ili igrača s kojima sam igrao. I ovako je lik, stvarno. Jeste tad igrali dobro u Evrokupu, jeste tad igrali? Da, ne, kad sam se vratio 2005. u stvari, igrali smo finale ULEB-a. Evrokupa protiv Dude Ivkovića kad je bio u Dinamu. I izgubili smo, da, finale. Ludnica u hali. To je bilo u Charleroi-a sigralo. Mm-hmm. I hala je bila žuto-crna, znači svi Arisovi navijači su bili. Rusa je došlo, ne znam, ono, kao 50. Znači, čarter letovi, Soluna, autobusi, ceo grad i jer smo bili tamo 2-3 dana, i hala, znači, ono, možda vidiš na snimku. Gori, hala. E, jebi ga, izgubim. Ali dobro, bili su jači, ovi su bili. Koji je tada? Evroliga ekipa. Pa imali su, igrao je, na primjer, Papadopoulos i Focis od Grka. I, ne znam, onaj Michael Douglas, crnac, ko glumac, ali dalje. Ja sam što ima ovako, afro. Strelac. Imali su i dobre Ruse, ne mogu sada sjetiti, mm-hmm. i te Amerikance, mislim. Gde odlaziš posle Arisa? Posle Arisa odlazim otišao sam godinu dana u Dramu u Grčkoj. I onda idem u... Da, onda bio bankrot Arisa, mm-hmm. ja kao deću, kog, kao. Imam grčke papire, ajde u Grčku, odem u Dramu, opet odem da negde odigram, kao. Znaš. Opet sad nešto kao da gledam za dalje. Odigram tu dobro i odem u Španiju, u Caceres. Međutim, u Caceresu me sad jedini, ja mislim, španski klub gde isto problem sa lovom bio. Znaš, kao španska liga, nema tih da. Grčkih problema. I tu nešto kao opet, dobro, to je bilo na početku i prelazim u Albu, iz Berlina. E, zašto tako, kao govoriš, prelazim u Albu iz Berlina, tako tužno? Kad nije bilo, tužno tih godina. Da, krana. I pazi, zove me, tad me zove Boža Maljković, da mi kaže, ne, pardon, Capicchioni mi je bio menadžer, i on kao, imamo Albu, kao ono, a Boža Maljković, koji me znao ovako od pre, ko klinca, zove me i kaže, Rađa te zove u Split. Mislim, zove te, eto, koji imaš ponudu. Pa eto, ja kao te zovem. Sve je bio bi zaštićen, nemaš problema, eto, kao, znaš. Rađa je tad bio predsednik kluba. Kao, deću, naš, tad još niko nije išao iz Srbije u Hrvatsku. Kao, pa da, ti bi bio prvi. Kao, ne moram ja da otvaram vrata, znaš, kao. Dobro, meni je to, znaš, bilo onako interesantno, kao, sad sam ja nešto prvi. Vuklo me malo to i što me, znaš, kao, Boža me zvao, kao, nemaš to, sve sigurno. Ali se odlučim za Albu, znaš. Mm-hmm. Kao. Prvaci, ide se na titulu, igra se Euroliga, znaš. Nije se te godine igrala. Prelazim, ali ono kao, mm-hmm. plasirat ćemo se. I tako sam i otišao, znaš, baš iz tog nekog igračkog motiva. I to mi je bila u stvari najbolja stanica u karijeri, igrački, najuspešnija, igrao sam. I Euroligu, i najbolje sam igrao košarku, vjerojatno. Bio među 10 najboljih strelaca Eurolige u te godine. Dobro, nismo igrali play-off i to, ali u tom regularnom delu.
tu je bilo, eto, vrhunski, sve se poklopilo, ono, znaš. I posle grad, i klub. Tih nekih mučenja, gore-dole. I život, i, da, i posao, i uspeh, i timski, i individualno, i sve. Dve godine sam ostao u Albi. Kako ti je Berlin izgledao? Kažem to, zato što sam otišao iz Albe, da. A opet nisam ja toliko odlučio kao idem, hoću, nego opet su bile neke smicalice, ajde, to ćemo postaviti. Sad rećeš mi to, nego mi reci, kako ti je Berlin izgledao? Odlično, da. Prvi put sam bio u Berlinu i vrhunski grad, mislim. Kažu, Berlin liči na sve gradovi, svi gradovi liče na Berlin, jer je toliko raznolik, ima sve i svašta u svakom trenutku što ti treba. Znaš, a i po izgledu je, znaš, ono, istok, zapad, stvarno je, možeš da živiš kao Srbin, možeš da živiš kao Nemac, kao Kinez, Japanac, Indijanac. Si uštedeo nešto para tada? Od tad? Ne, tad. Mislim, zato što je postalo stabilnije. Si tad razmišljao o tome? Pa dobro, tad sam bio ne toliko mlad, ali i lud, samo lud u stvari. Što tad sam vozio Ferrari. Stvarno? A da, kupim ti ja Ferrarija. Kupim ga kao da ga prodam tu s nekim ortakom. Mislim, ja ga kupim, ali ono što radio s kolim, kao ovo je prilika, ajde, kao šta malo, vozimo i prodamo. Kao zaradimo. 100 soma, kao 100 dobra... 100.000. Da, dobra cena, važi. 96. Pa kak' ga prodam, ja ga vozim, no, 6 mjeseci, ja Berlinu, Ferrari Modena, crveni. To je ono što ima motor nazad, što se providi. Tad, mislim, novi model, bio jedno 3-4 godine star, ali... grmi. I, mislim, da, nisam uštedio. Ali bila je lova na vreme, znaš, kod Nemaca to nema. Naprimjer, koliko je to, ja došao sad iz Grčke, iz Španije, isto iskustvo loše. Sad prva plata, ja idem u Kanz, ali te ne, znaš, naoružan kao što... Gde su moje pare? Kad će lova, znaš. Znaš, trauma jebi ga iz prošlosti. I... Oni kao, Her Petrović, kao, pare su na računu, u banci, znaš, kao, mi, ne, nema to. Kao, izvini, kao, i to dan ranije, znaš. Da, ja nisam ni gledao račun, kao, nisam ni bavio se računima, ali nisam ni imao. U Grčkoj to ono, znaš, dati, da. Ovako, na ručku. I, da, bilo je vrhunski u Berlinu, stvarno, ali... S kim si provodio vreme? Pa, družio sam se, imao sam da, dobro, igrao je sa mnom Marko Pešić, sin od Karija, Jova Stanović, da, dobar igrač. Da, zajedno smo, da, on isto razvaljivao. Igrali smo, to je bilo od naših. I Marko, pošto je on iz Berlina, imao je svoju neku tu ekipu, našu, neki Bosanci i ovo ono. S njima smo se tako malo družili i imao sam tu isto jednog drugara koji je radio u konzulatu. Dolazi večeras baš kod mene u kafić. Davor. Bilo je prelepo, stvarno, i druženje i sve. Si dolazi u Beogradu među vremenu. Kako su u Beogradu na tebe reagovali? Su te zaboravili u Beogradu? Pa dobro, leti sam dolazio, znaš. Leti nisam bio sa reprezentacijom i imao sam slobodno leto. Tad nije bilo ni toliko društvenih mreža, ni toga, nije se mnogo nije, znao. Nije, ma kakvi, da. Nije, tad mi je ovo, ali stizalo mi od Partizana kao srećna nova godina stvarno? I rođendan. Ali, pazi, nije mi stizalo u Grčku i u Španiju. Nego kad sam igrao Euroligu, kad sam, znaš, vidi ga, mislim, kao, dobar je, a sad, kao, sad je naš, pošto je dobar. Stizalo mi čestitka, ono, na adresu u klub, na primjer. Čak me Toša nekad zvao,
nikad me naravno nije zvao telefonom. Do tada, ja u Albio, ko zove me? Todorić. Rekao, da. Kao je Toša ovdje? Rekao, on persirao. Otkud vi? A on igrao kladionicu. Koji dan danas, mislim. I valjda da me pita, ja sam ne kapiram, ja uopšte nisam bio u tome, nikad to nisam ni igrao, pogotovo tad, znaš, nije bilo tako popularno. Onda me pita kao, s kim igrat, ne znam, neki, ono, kao, šta ćete da uraditi? I on rekao, nešto mi sad ovako sportski intervjuiše, znaš, otko znam, ili će da me zove u Partizan. Ja kao, ne znam, ja kao, pa dobri su ovi, nisu loši, eto, kao, mi mislim da ćemo da dobijemo. Znaš, ja ono, ko na intervjuju. Koje utakmice si dobro odigrao tada? Sećaš? Koje ti je ostalo u pamćenju? U Albi? Da. Pa vidi, stvarno sam igrao. Ja sam imao u Euroligi tad prosjek preko 16 poena. Bio sam među 10, 7 strelaca. U Euroligi. A prvi strelac je imao veliki procenat, 25. Mm-hmm. Naprimjer. Pa onda bio, ne znam, Macijauskas, drugi, treći, Noćion i tako nešto. A igrao sam najbolje protiv španskih klubova, protiv Valencije. Tad u Valenciji Tomašević, Oberto, ne znam, Rigodo i ta ekipa. I protiv Tau Keramike. Tau Keramici, Noćioni, Macijeuska, Koturović, Skola tad kao, ne, glavni centar. I Koturova zadnja utakmica u karijeri. I dobili ih u Berlinu, znaš. Ja 34 dao Valenciji i 29 Tau Keramici. 29 dam i promašim nešto 6 bacanja, 7, znaš. Duško Ivanović, trener. Tu sam baš dobro igrao protiv Španaca da bi kasnije otišao ponovo u Španiju. E sad, kad se završila ta priča s Albom, to jest ti na kraju te druge sezone dobiješ ponudu, je li tako? E, to je interesantno, da, hoćeš to da ispričam za ono, Miška i to. Da, mislim, ne znam za ne to, znam da... ne znam da li si mi to pričao, ali šta god. Gledaj, ja sad, znači, druga sezona u Albi, to Euroliga i ono, znači, sve super. I tad me kontaktira ovaj Španac Kapikionijev, jer sam bio, agent mi je bio Kapikioni, i sad Španac me njegov zove. Kaže, imamo neku priču za Real Madrid. I Valenciju, naravno, pošto sam kao... Tu sam igrao protiv njih najbolje. I ovaj, oko Real Madrid, kao moguće. Ono, kad sam to čuo, ja prestao da igram. Mislim, ono kao Ferrari, znaš. Već mi bilo ono, znaš. Kao, pregovaramo, znaš, tamo vamo. Za sljedeću godinu. Još traje sezona, to je još trajala sezona, nije kraj sezona. I šta se dešava to? Pred kraj sezona, znači još traje, mi igramo dal play-off u nemačkom prvenstvu. Miško Ražnatović u tom trenutku ide u Breogan sa Đurom Ostojićem da njega potpiše. Tog leta, to je tog leta ili prethodnog, Đuro Ostojić igrao za reprezentaciju, ono, odlično, u Švedskoj, kad nešto nismo imali uspeha, ono, s Duletom Vojošićem, ali on odigrao vrhunski. I potpisuje Đuru Ostojića u Breoganu. Nisam mu ja klin, Mišku. Ja sam koji Kapikionija. Ali on pregovora, sad tamo potpisao, ono, Đuro potpisao. Kaže, treba nam neka trojka, ovi Špancika. Kao, jel imate neku igrača? On je tad imao samo Gurovića koji je imao pasoš kao klijenta i nikog više koji je imao strani pasoš. A treba neki koji ima pasoš, razumeš, evropski. I on kaže, Vladimir Petrović, kao ovaj iz Albu. Pazi, pomeni moje ime, nisam ja klijent. I ovi kao, znamo, kao gledamo ga, znaš, u Euroligi, kao. Strava, kao. I još on, a Miško kao. Znači, namazan, kao, da, ali on nešto odbio Milano za 200 soma, znaš. O, ja u Albi 160, znaš. Niti on zna kog se ima, ali. I ovaj, kaže, ali odbio je nešto Milano za 200.000, čisto da ima ono tresne, znaš. Ovi nešto, domođavaju se, kao 602 godine.
ponuda kao. Kao ne znam, kao dve godine, ovo je malo mesto, on je navikao na velike gradove, ovo ono, kao ima ovde gde se izađe negde, znaš. Viš ko me zna ono iz grada i to, znaš. Kao, ne znam, kao ajde jedna plus jedna, nešto da vidim. Kao napravite ponudu. I on sede u avion, dolazi u Berlin kod mene, niti me zvao, niti ja išta znam. A Jova Stanović mu je bio klijent. I kao da vidi Jovu i daje mi na sto ovako papir. Ovo ne možeš da odbiješ, kao. Šogle, jedna plus jedan, šesto. Rekao, dobro, ali znaš, ne razmišljam uopšte da idem, bilo gde iz Albe, eventualno Real, znaš kao. Ko šta, Breoga, mislim, dobra lova, super, najjača liga, nije Evroliga. Ne, znaš kao, šta ću, super mi je ovde. Da, imao sam i buyout u Albi, 50 soma je bila, mislim. I ja kao, ma ne, znaš kao, okej, okay, kao, razmislit ću. Kaže, ne brini se, sredio sam sve i za buyout, ovi Španci plaćaju i to, i ovo, i ono. A on dogovorio s Albom, isto. Da, ja sam, znači, tad vozim Ferrari, slabije igram. U nemačkom prvenstvu, ja se već pomirio, odigrao Euroligu, vrhunski, oće me svi. Popusti malo u igri. Nemcima već, naš, da, izlazim po novinama tamo sa Ferrarijem, sa ovim žutoj štampi, sa nekim tamo ovim starletama, nešto me spajaju. Znaš, ne vole ovi u klubu to. I Miško kao, evo, kao buyout za Vladu, dovešću vam, produžit ću Jovu Stanojevića, ne znam, dovešću vam još jednog dvojicu. Znaš, napravi neki dil, kao da ga pustite. Imam ponudu kao za Vladu. Puni kao, pa šta znam, ajde ovo. Ja rekao, znaš, ja sad to isto ne znam. I ovaj... I dobro, i na kraju, znaš, kažu ovi za Albe, pa kao, okej, okay, ako hoćeš, kao vidiš. Ja kao, pa neću, ali ono već u stvari dogovorili, znaš. Svidelo im sad, imaju tu dva, tri igrača, šta ih, mislim. Ovaj, i ja odlazim na kraju stvarno u Španiju, i ništa, pokajao sam se što sam otišao, dan danas se kajao. A šta bi bilo pametno si uradio tada? Pa vidi, da sam ostao, verovatno bi, možda bi negde prelazio posle toku karijere, ali u najgoru ruku bi ostao tu i bio ono kao 10 godina u Albi, imao penziju i Nemačku i bio bi kralj, da kažeš, on tako bi se osjećao kao te dve godine što sam i bio. Mislim da sam mogao tako da nastavim. Mislim, tu mi je bilo najbolje. Posle sam video da mi je tu bilo najbolje. Znači, mogao sam to da nastavim, ali da nisam video posle ovo, to je da nisam to shvatio opet, ne bi znao možda. Znaš, mislim, nikad ne znaš, ali hoću ti kažem, pokajao sam se jer sam otišao. Jeste, veća lova i to, šta sad ti, dobiješ ti lovu, ne spavaš sa lovom, gledaš pare svaki dan, negde ti na račun ležu, mislim, isti ti đavo, šta ti treba za dnevno, mislim, za troškove tvoje, igraš basket i to je to, znaš, a živimo u lugu, lugo mesto, neko malo, kiša, magla, znaš, ja kao došao iz Berlina, gde sam ja sad neku u Berlinu, sa Ferrarijem, a sad... Znaš, kao, pao sam, znaš. I stvarno jesam onako, kao, bio sam opet nešto kivan, ljut, ali više na sebe. Tad sam shvatio da sam sam sebe, ovaj, zeznu, jer sam to u Berlinu, znaš, ponelo me, što kaže mlad i lud, nisam ni bio toliko mlad, 26 godina sam ja imao, znaš, u Berlinu. I kao, hoću da budem Beckham, tad sam tako, tako i pomislio, znaš, kao, to marketing sad, ono, van terena, ne znam. Da jesi imao nekog da ti kaže? Da pa nisam. Kazao mi je život, znaš, s tim potezima i tim promenama. Ovoj čoveče, kako... U danu sam shvatio. Prvog dana ili? Pa ne, mislim, to kad sam prešao u Španiju, shvatio sam, znaš.
Imao sam ja tada i neku devojku, zaljubio sam se isto nešto, mislim, onako pogrešno zaljubljivanje. To, pred kraj te sezone, pa, pa kažem ti, slabije igrao, pa neko to. U Berlinu ili? U Berlinu, u Berlinu. Naša devojka ili? Nije, Iranka neka. Uh-huh. I ovaj, znaš, slabije da igram, počet tu, kažem ti, izlazim po ovom, kako se zove ove naše. Pre sam izlazio, razumeš, u sportskim novinama. Sportskim ili u ovim, kao da, ali ekipu u Francuskoj, ne znam kako se zove, zaboravio sam. I u političkim, pa zadnja strana je moja slika, znaš, ono, zakucavam, a onda posle izlazim u... Bildu na poslednjoj strani. Da, Bild, bravo. Ja i Beckham koji tamo, ne znam, razvodi se i bije ženu. I ja da. Kao sa nekom starletom koja je spojili nas ovako, znaš, koja... Sedjeli smo negde u gradu i posle... A ona je posle ušla u veliki brat, napravila neku karijeru. Mislim, tako, znaš. Ali... Što je Nemcima smetalo, da. I pozvali mi na razgovor, tad. Mm-hmm. Dečko, nemoj, dolaziš s Ferarijem na trening ispred hale. Prvo imate sponzorska kola, bio Volkswagen, ono piše Alba, znaš, na... izlepljeno. Tad sam imao golfa od kluba. Znaš, kao, okej, okay, gde hoćeš, ali nemoj u klub. Znaš, ti si morao i da u halu uđeš u Adidas opremi, čarape, nisi mogao drugu firmu. Sam Adidas, to je bilo pod ugovorom. I kao i predsednik vozi SL-a, Tifera, kao kupi neki normalan auto, neki Mercedes, Audi, znaš. A ti? Pa ne, kao, okej, okay, mislim, posle i nisam, ali već je, hoće ti kažem kako je atmosfera bila. Ja, kreten. Ali, otišao si posle Breogana, igrao si i dalje u dobrim klubovima. Pa jeste, mislim, da, posle Breogana, da, odlazim iz Breogana, ne izdržim celu sezonu, poludim tamo, znači, pazi, Španija kao, a klima kao London. Magla, Galicija, znaš, tamo, mm-hmm. kod La Coruña, lep grad na moru, ali 40 minuta od ovog Luga, Lugo, blako, neko selo. Dobro, ne bi to, ja odlazim i kažem, Mišku, vadi me odavde, znaš. I bilo je da li ću Milano ovaj, ili Siena i odem u Sienu. Dobro, Siena jeste mali grad, ali je prelepo. Da, prelepo sve i tu nekako mi onako leglo opet i kažem, uf, prodiso sam, znaš. I dobro sam igrao i sve i... I dobar klub ovaj, u tom trenutku. Dobar klub, a kako da, ne. I ono, Italija, znaš, Siena, lepo sve. I bilo mi je dobro tu, međutim... Onda isto skandal sa tim GM-om što je nešto krao neku lovu tamo i sledeće sezone skroz od početka kreću, tako da nisam produžio. Imao sam velik ugovor za onu tamo sezonu, mm-hmm. Miško mi napravio kao do kraja ove i plus mm-hmm. ono, mislim, što 400 soma sam treba da uzem kao za tu godinu, ali i ništa, onda isto neki polu bankrot, ne znam šta. Poreze nisu plaćali. Bila je ta afera sa tim GM-om, kako se zove. Ovaj, a tu je bio, ne znam, Galanda igrao, onaj Kjacig od italijanskih reprezentativaca. Majers je bio u Sieni, već to pred kraj karijere, pa je otišao. Ja kao dolazim, ne, umjesto njega otišlo je par igrača, par je došlo, ali sam bio u njegovoj gajbi, na primjer, gde on žive u Sieni, u starom gradu, znaš, ono, kao da živiš jebiga na Kalemegdanu, ono mm-hmm. sređena gajba, terasa, vrh, na krovu, u stvari moj mm-hmm. zadnji sprat gajba i izađeš na terasu, gledaš Toskanu. Znaš, i ono, šmek, italijanski, sve super. I dobro sam igrao, da. Ko je još tu igrao? Vrbica Stefanov. Mm-hmm. Da, bio kao Kjuzis, onaj Grk, on je bio povređen, da, zato sam ja i došao, on je bio neka trojka, četvorka, on nije igrao. Bio Redzijas, Grk, on je bio u Barceloni godinama. Ovo, i tako, bilo interesantno. I ništa, tu završavam sezonu i to mi je bilo žao što nisam ostao. Međutim, gde idem onda? Siena? Pročitaj je. Siena?
Pa posle se vraćam. Pa vraćam se u Aris. E da, možemo i to kažemo, tad sam krio i u stvari do sad, kao dok sam igrao. Pa da, šta se desilo tad? Ajde, pored tog bankrota Sijene, ja sam trebao, i dobro sam igrao, što kažeš, bio sam u tom nekom evroligaškom nivou. Nismo igrali Evroligu tad, ali dobro sam odigrao i sad to leto, to je sledeća sezona, vraćam se u Aris, ali mogao sam, na primjer, isto sam imao pregovore sa Olimpijakosom, koji igra Evroligu tada. I sa Virtusom. Tada, međutim, šta se meni desi? Ja dobijem tumor. To ti nisam ni pričao. Tumor testis. U Sijeni, u stvari, pred kraj sezone. I dobro, završi se sezone, ja na pregled u Beograd, tu klinički, kao tumor, znaš. Mora operacija. I ja, znaš, ono, šta, sad, ali kao dobro, ajde, to je bio jun, kraj juna. Znaš. Kako si to podneo? Pa, znaš, ono, mislim, ništa, operišem se i onda sam radio hemoterapije, znaš, 3 meseca, tamo negde do septembra, kraj septembra. Pa, znaš šta, onda susretneš se ono sa nekim tim komentarima, odnosno kao, znači imaš rak, znaš, kao, možeš i da umreš, mislim, kao, to je bolest od koje se umire, no, ne moraš, ali, znaš, i ta saznanja, na primer, naravno, ono, šokantno su delovala, ali više na moju porodicu nego na mene, znaš, uvek je teže ovima što gledaju, ne mogu ništa da urade. Dobro, nije sad to bilo ništa strašno, jer bila je samo ta operacija, znaš, imao sam te terapije, ali ja sam praktično, mislim, normalno živeo sve, čak sam nešto trenirao, iako nisam smeo, ali ja sam morao da radim da neke vežbe. Opala mi kosa, znaš, ono, obrve sve, od terapija. Imao sam dugu kosu tad, ono, u Sijeni, do ramena jebot, i šo, ono, kad je počela da opada, znaš, provučeš ruku kroz kosu, ostane ti ovako pravi. I onda kao šišanje i to. I onda bela ti glava, znaš, nisi kao cijelav osunčan, pa kao... Gde je nosio kačkete po gradu, me svi pitao kao što si još išao cijelavo, znaš. Ja kao, ma neko, pričao sam klađenje za opkladu, znaš. To sam pričao ono mesecima. Nikom nisam rekao. Mislim, zbog karijere, znaš, ono. Klubovima kao operisao sam bruh. Ne mogu još i tad odbijam, kao produžavam Olimpijakos, Virtus, ne znam ko je bio tad u igri. Bio Sankt Petersburg, tad su Rusi lovu davali neviđen. Mada nisam ih hteo da idem u Rusiju, ali... Kapikioni me opet zvao, kao ajde Rusija ovo. Ja kao koji ću đavo u Rusiji, to ću na kraju karijere, znaš, tad nije bila na Rusija. Bilo tek početak, kako ide u Rusiju. I ništa tu, onda krajem... Da, i Aris, ja kao bruh, ovo, ono, perisao sam. A Aris, ovi moji, kao nema veze, dođi pa oporavljaj se tu, za jedno mesec dana bit ćeš okej, znaš, kao. Naš si, ovo, ono, i potpišem sa njima i... Mislim, krenem da treniram s njima, ali tad sam završio, ne znam, zadnju terapiju i... Krenu polako treniram, ugojio se bi jedno... 6-7 kila, onako, znaš. Kako su ti, a kad su ti saopštili sve u redu, sećaš se? Ne, pa nema tu, vidi, posle operacije, to je kao, okej si, onda, mislim, odstrane ti tumor, a onda ti radiš terapije i ti posle svake terapije, svaki mesec dana ti radiš analize krvi i one tumor markire da vidiš da li si, da su se smanjili ili nisu. Pazi, ti svakih mesec dana ja moram da gledam ko ono da, znaš, treba da ti jave, jesi zdrav ili nisi. Kao, ne, umireš ili imaš metastaze, zamisli. Znaš, to traje. To traje 5 godina. 5 godina idu pregledi, u stvari ne, izvini. Godinu dana jednomesečno, druge godine na 3 meseca, pa onda na 6 meseci, do 5. godine. Da. Svaki put kao, možda je, znaš, svaki put da ideš na neki test,
Tako da, znaš, to je trajalo. Ali ja sam bio ono kao pozitivan, kao okej, okay, jer od prve te analize sam bio, su dobri bili ovi testovi i kao to je to. Odstranjeno pa praktično sa operacijom, ali valjda je otkriveno, znaš, u ranoj fazi i to ima svoje i onda, znaš, nije strašno. Kao. Jesi promenio pogled tad na stvari? Jesam, kako nisam. Ceo život mi se ovaj... Nevjerojatno kako ti budu sve stvari jasne i dobiješ odgovore na sva pitanja, znaš. Na sve dileme, koliko si odmah mudri za sve u životu, jeste. I da znaš da ceniš te stvari koje možda nisi cenio i da znaš da čuvaš i ceniš sebe, poštuješ druge, da ovo, da ono, tako, mislim. Da poštuješ život u stvari i da ceniš život i da znaš da je jedan, a ne da kao sad je jedan, treba da živim svaki dan kao da mi je zadnji, da, ali ne u smislu da praviš gluposti, da voziš Ferrari, da bacaš pare ili ne znam šta, ili da ono, kao ne spavaš noćima, cirkaš, nego da voliš sebe u stvari, da čuvaš sebe i život. Kako je bilo u Arisu? I da provodiš vreme, naravno, kvalitetno i sa onima koje voliš i sad... se ne svađaš sa roditeljima. Sve je tako, znaš, do sitnica mi je, znaš. Jer imao sam ja, znaš, tako, nisam imao neki ni odnos sa Kevom, to posle kad sam otišao praktično prvi put u Grčku. Pa malo s burazerom, pa ovo, znaš. Kao šta mi oni sad se... Te žele ti najbolje, znaš, ne može niko druge ti želi dobro. Mislim, najbolje nego oni. I tako, neke stvari, znaš. Da, to ti je životna škola. I dobro je što je tako bilo. Znaš. Mislim, majka i brat su najviše uticali na tebe. Ja nisam sad teo da pominjem to, ali ajde kad sad se vraćam na to. Misliš da ti je nedostaje otac u odrastanju? Pa jeste, znaš, to sigurno ostane uvek svakom detetu trauma kad ostane bez roditelja. Ja to, znaš, ono kao sad gledam, kad je to bilo, ni ne sjećam se, kao 11 godina sam imao, ali to je detinjstvo te odredi, znaš, to i dešavanje u detinjstvu, tvoju psihu, tvoje sve. Naravno, nedostaje. Dobro, brat je bio tu, on je 14 godina stariji, ali brat je tu imao neku i ulogu oca, jer smo živjeli zajedno, s njim sam odrastao. Iako mi je brat po majici sam. Ajde, imao sam neku figuru, kao stariju ili nekog. Ali, znaš, opet, naravno, fali svaki roditelj. Idi ti kad treba da ideš, da znaš. Reci mi, ide radi dečko Euroligu večeras, tako da... Da sreći igrao bi ovako samo redno. Da. Inače priča da je bio jako talentovan i tako te, znaš, to su ti te priče. Ponelo me društvo. Da. Ulica. Od prilike je bio talentovan kao ti na fudbalu, ono. Ali ja sam, ne mene na golman, nego mu redu je, dečko. Ja sam branio maslo. Da, da. Da, kao sam vam kažem. Da. ne, vada. Kako da objasnim, znaš? Zamisli to. Zamisli tu situaciju. Samo... Ne, mama me poslala, ja sam zbog mame... Ja ne, ja sam bio prehlađen. Čekaj, bre, dečko. Ja, užas je. Aris i posle Aris... Kako je bilo Arisu i posle Arisa? Aris, taj drugi put, da. Igramo to finale, smo igrali, znači isto je bilo super. Sezona, zapamćenje, ponovo ta neka evroscena Arisa posle 1000 godina. Posle idem u Pariz. E, to je interesantna priča. To je interesantno, to je opet nešto, idem ne zbog košarke. Zašto ideš u Pariz onda? Zbog Pariza, jer, na primjer, kad sam igrao u Španiji, ja sam na 3 dana otišao u Pariz, kao, za Božić. Njihovo, imali smo 3 dana slobodni, kao da ne idem za Beograd, treba mi 3 leta, promenim, idem za Pariz direktno, iz La Coruña. I
I kad sam došao, sletao u Pariz, ja sam rekao, čovječe, šta je ovo, kakav je ovo grad? Kao, zamisli, živiš ovdje. Kao, moguće to. Takav mi je utisak bio. Da bi se ovaj desilo da to posle Arisa isto sedimo negde u kafiću sa Peđom Materićem, koji radi za Miška, i nešto pričamo i kao, čovječe, ovaj tvoj trener, Zuros Grk, koji mi je bio u Arisu, je u Parizu. Šta? Ko, šta, Pariz, basket, to ono? Jo, ko, ne zajebavi. Zove odmah, znaš. I ovaj, zovemo ga iz kafića, bukvalno ga zove Peđa, koji inače radio francusko tržište. I kao, treba mi da, treba mi trojka. Pa ko je ovo sa Vladom sedim? Kao, ma ne, kao nemo, kao neki budžet. To je kao ono, da se tu ostane u ligi, možda. Možda da dođemo do play-offa, kao. Mali budžet imamo. Nije ono Paris Saint-Germain što je bio jedne godine kad su s Bože Maljkovići napravili, znaš. Nego ono. Ovaj, ko, pa daj da vidimo šta, kako. Ja tu kažem, ej, nema veze. Nek, znaš. Koliko ima, ima, idem u Pariz. Jako. Ali ne da nešto sad ludujem ono, znači sve. Ja već imam iskustvo od ove operacije, od ovog što smo pričali. Nego idem bukvalno da uživam u životu i da ono kao, eto. Mislim, to me privlači. Znaš, kao nema veze sad ni lova, ja sad imam iskustvo to. Ne treba ići za lovo, znaš, jer sam, odnosno, pokazivati to Ferrari, ovo. To isto bilo, to loše iskustvo, gde sam ja bilo ono kao, bolje i da imam, neću velike pare, znaš. Znaš, ono kao, psihološki. Odbijam kao, daj, smanji mi. I ovaj, i ništa, idem u Pariz, i ono, prelepo, znači, svaki dan se probudim u Parizu, i kažem, moguće kao da sam se probudio u Parizu, još da me plaćaju, da budem ovde i igram i basket. Pa da, tu iskustva stvarno koga. Sve nisam upoznao od ovih svetskih poznatih likova koji svi dolaze u Pariz. Jordana sam tu upoznao. Kako si ga upoznao? Ono, idola mog, ceo život. Pa on je imao neku promociju, ovaj, opreme, ima on jednom godišnje, ono, Pariz, London, ne znam. I tad je bio u Parizu i bio taj neki turnir kao za klince i bio je u našoj hali. I sad kao, znaš, kao ako hoćete da upoznate Jordana, znaš, kao može, ne znam, pre našeg treninga ovo. I sačekamo ga mi tu u hali, u nekom. Ovaj, kao neki lobby. I on, Jordan ide, znaš. Dobro, obezbeđenje, kao. U trenerci je bio, Jordankama. Jako pogrbljen. Duše, niži od mene, znaš, ja sam ga zamišljio malo viši. I ovaj, i ništa, da vam pozdravi se sa nama igračima. Nisu svi bili iz ekipe koje je hteo. Nas nekoliko I sad ja kad se pozdravio s njim, ja kažem, znaš, kao ja sam, kao dak si ti, ja kažem, ja sam iz Beograda, iz Srbije, ono, na brzaka, kao moraš dođeš u Srbiju, kaže, Srbije, kao znam dobre igrače iz Srbije, kao, imate dobrih igrača u Srbiji, to mi rekao. Ja kažem, da, rekao, mislim da je dobro da dođeš sa ovom promocijom u Beograda, urediš u Beogradu, znaš, i on kao, dobro, ono, to je minut trajalo. I ne uradim sliku, znaš, jer ovo je sve nešto iz obezbeđenja, znaš, kako ono stoje tu, znači, ne može normalno da priča s njim. Nisam stigao ni da se slikam, a znam kad smo se ono kao pozdravili, znači, prsti mi češu, ono, laka. Toliko drugi, da. Pa ne, majke mi. A niži, ono, tu je negde, ispod 2 metra. O, Michael, znaš. Se osjeća ta aura oko njega, eto. Da. Pa, mislim, da, meni je tako izgledalo. Kad vidiš Jordana. Ali nije on jedini koga si upoznao od poznatih tamo?
Pa od košarkaša tih, da, ovaj, jedini. Ovaj, pa dobro, da, bilo je ovih glumaca što su dolazili u taj klub u VIP na Champs-Élysées-u. Gde sam ja izlazio, a ja sam se družio. Sa mnom igrao brat od Tony Parkera, rođeni brat. I, ovaj, i s njim sam se družio, odnosno izlazio. Ima još jednog brata, trećeg. Znači njih dvojica. Ja im to, njihovo društvo i naravno ono, gde se oni pojave kao porodica Parker. To je Kogalis u Grčkoj, mislim Tony Parker. Tada je on, mislim, igrao je još u... U San Antoniju, znaš. A i Tonija sam upoznao isto nešto pre. Čak i bio nešto u Parizu. I bio sam... bio sam na venčanju... Sa... Zvali, sa Evom? Sa Longorijom. Au, bio si gost. Da. Ovaj, to je sad, mislim, ko tu sve nije bio. Dobro, nisam ih sve upoznao, ali... Ovo, to su bili, ne znam, Naomi Campbell, Mila Jovović, tih žena, ne znam, ovaj, iz Matrixa, onaj crnac, glumac. Dobro, to pričam sad za ovaj klub što su dolazili. Stallone, da, Stallone isto onog, ko Jordana, ono, kad sam vidim. Rocky, znaš kao... Kako se ponašaju ti ljudi prema tebi? Pa dobro, nisam ja sad nešto, znaš, tu mnogo s njima ovaj, komunicirao, ono, pozdrav i to. Loše izgledaju. Stvarno? Ne, Stallone, ne, sad ovi, ali eto. Ona, Naomi Campbell, koja mi je bila idola, mislim, kao žensko, ono, škoklinac, znači, razočarao se, što se kaže. Stvarno? A, pa da, ono, baš preteruju, iskrivljeni su, barem, mislim, u tom klubu sad, znaš. Ovo, Milojević nešto dere, urla priča, znaš. A, tako. Dobro, dobro, nije ni toliko ovaj... bitno. Uglavnom, Pariz dobro, dobro ti je bilo u Parizu. Da, da, prelepo. I živio sam stvarno, ono, znaš, i taj neki, ajde, sportski život i umetnički, družio se sa... tim nekim umetnicima i našima i od Cileta Marinković i čerka sadašnja princeza, ona je tad studirala u ovaj u Parizu, to neko društvo, ovaj, pa smo eto tako išli po tim nekim galerijama, koncertima. Poznao sam sina od ovoga Clint Eastwooda, on je džezer. Imam disk, neki CD s posvetom njegovom. Išao sam neke te koncerte, ima i to u Parizu, gde dolazi iz celog sveta, znaš, kao jazz, swing. Znaš, kao, mislim, stvarno, ono, spektakularno. Pa onda neki naši, ovaj, što, ne naši, Francuzi što sviraju, neki gypsy swing, poznati su, imaju dosta albuma, oni sviraju u nekom lokalu, kubanskom, gde sam isto išao. I tu nešto kao, dakle, kad sam već više puta dolazio, vide me, ja kao Srbija, ono, a, Serb, ovo, ono. Kaže, ja sam radio turneju sa Bregovićem, kao, u staroj Jugoslaviji. Neki, Serž, koji svira gitaru. I onda mi odsviraju na Uvce, ovaj, tamo daleko. Može, zanimljivo. Tako, znaš. Košarkaški? Košarkaški, ništa, dobro sam sezonu imao ovako individualno, ništa, klub je tu bio negde na sredini tabele. Ja završavam sezonu, ranije se završila sezona, taj regularni deo, i prelazim u Virtus, koji sam trebao možda tada, ono, pre 2-3 godine da pređem. Međutim, sad idem samo za taj play-off. Ovaj, ali onako, kao dopuna u ekipi, već imaju ekipu, ali onog već zadnji prelazni rok, kraj, ono, zadnjih dana i mogu opet uzmu neki evropski, koji ima evropski pasoš. I ovaj, to me zove ovaj predsednik Arisa, kao, e, traže nekog, kao, ja predložio tebe. U, reku, završavam u nedelju zadnju utakmicu, mogu, kao, i odem u Virtus, odigram play-off. Igrali smo finale protiv Sijene, izgubili. Tad je igrao Vukčević, Ilijevski,
u Virtusu od naših ko je još bio. Da li se tada u Bolonji pričalo i osjećalo koliko su, na primer, pre svega Danilović, bili autoriteti, pa i Marko Jarić, on je ostavio isto značajan trag u Bolonji? Da, jeste, pa ima tamo u sali gde se, ne hala gde se igra, nego sali gde se trenira. Ima i onako slike po tim nekim godinama, erama. Znaš, ono, Ginobili, Danilović. U stvari ekipno, imaju u kancelarijama, ima jedna kancelarija gde sam kao Danilović. To sam video, znaš. Na primjer. Ima možda još za nekog, ali možda čak jedino za... Mislim da on najveći ime za Virtus ostavi i on. Mislim, Ginobili isto bio tu, ali on je tek u NBA napravio to ime. Tako da Danilović je tu, ja mislim, prvi. Jesi uspevao ti da pratiš NBA u to vreme? Koliko je bilo teško pratiti NBA tada? Pa jesam ono što sam mogao, da. Mada, posle Jordana i to nisam toliko, znaš. Ja sam pratio što je bilo, nisi ni mogao da pratiš. Smo uzimali neke VHS kasete. Iz videokluba. Iz videokluba, pa All Star gledaš. I dobro, gledali smo posle NBA. Na ovim nekim sportskim kanalima. Pratio sam Sacramento, Divca, Stojakovića. Zašto nisi ostao duže u Virtusu? Pa samo taj kraj sezone sam odigrao i nisam ni puno igrao, znači, kažem ti, bilo ih je već, imali su ekipu. Pazi ovo, to je interesantno. Ja dolazim, znači, četvrtak, na primer, ili, ne, petak, prvi trening i subota je utakmica. Dolazim u Virtus. Petak, trening, pred utakmicu, i sad ja igram back, trojku, znaš, do tada ceo život. Kao neke akcije se vežbaju, nisam ni zapamtio ništa. Trener Markovski, Makedonac, me je pričao isto nešto mnogo. I sad subota, utakmica, ja ni ne očekujem da ću nešto ni da igram, možda uđem. Petorka i igram četvorku. Pa ništa mi nije rekao. Ne znam, niti akcije. Igram četvorku još prvi put. Posle sam ja igrao u karijeri četvorku. Kad sam bio stariji i to, ali... Petorka i četvorku. I on je izgubljen. Rekao, šta je ovo čemu? Onda tako serija protiv Milana, kao ne skidaš se. Jednu utakmicu, dve, posle sledeće dve skidaš. I igram petorku. Dobro, izvede me, nisam dugo igrao, ali... Znaš, tako je. Da. To ti je od trenera do trenera, znaš. Eto, na primjer. Ali mnogo klubova si promenio, skoro 20. Da. Pa eto, imao sam više puta u jednoj sezoni i dva kluba, da. I to i... A da ne kažem, sam svake godine menjao, a i dugo sam igrao. To jest, još igram, pa se još broje. Ali da, promenio sam. Bio sam. A to u Virtusu, na primjer, sećam se koliko je taj grad košarkaški, Bolonja. Mi napravimo, Virtus napravi kao neki trening na trgu, ko sad, na primjer, na trgu Republike, da se napravi trening, stavi se onaj plastika, ne parket, nego onaj mekani pod koševi i kao trening na otvorenom za publiku. Pun grad je. Ceo grad gleda kao mi treniramo. Skandiraju nešto, viču ili samo dolaze? To i viču, da. Ne, mnogo, mislim, stvarno je popularnost. Mislim, košarka je tamo, stvarno, I nisam otišao u taj team system. Otišao sam u Virtus, posle sam gledao kao, viš, mogu sam ovde da budem. Ali tad team system nije ni igrao prvu ligu. I oni su bili bankrotirali. Posle Virtusa? Tako, posle Virtusa... Posle Virtusa idem u Anvil u Poljsku.
Dobro, klub je igrao ULEB kup i tu protiv Valencije isto nešto. Dam za poluvreme 17 poena i pokidam zadnju ložu u igri. Ono, i onda oporavak, nešto mesec i po dva. Nešto se vratim, ono, jedva odigram, kraj sezone. Poljska, ono, mislim, bez veze, znaš, sad posle Pariza i Bolonje idem u Vroclavek, nije Vroclav grad veliki, nego Vroclavek, znači, kao da je, ono, drugi svetski rat se tek završio, da, znaš, tako je u grad, ono, semafori se gase u 10, restorani ne rade, kuhinje posle 10. Tako, neka tužna priča, ali dobro, dobar klub. Ništa tu, završim. I vraćam se u Grčku, ali u Atinu, u Panellinios tada, Zuros trener koji je bio u Parizu. I tu smo igrali u ULEB kup, međutim nešto, nismo sad nešto daleko dogurali. Ali smo bili prvi u grčkom prvenstvu do jedno tamo kraja januara. Znači, ne možeš da veruješ, dobijemo Panathinaikos, Željko, koji su bili tad prvaci Evrope, ono, sa Pekovićem, ta sezona. I Kecman je bio tam. Olimpijakos, Panathinaikos, mi prvaci, ono, igra Đura Ostojić, isto. Načfej, od naših. Golemac, Hrvat. Dobri Grci, neki tako, to je bilo je dobro, interesantno. Lepa sezona u Atini. I posle Atine idem u Iraklisu, Solun se opet vraćam, dve godine u Iraklisu. Da li ti tokom svih tih godina neko nekad kontaktirao iz nekog domaćeg kluba ili iz reprezentacije? Ne. Pa, dobro što mi, znaš. Pa nije bilo ni za očekivati sad, ko iz domaćeg, znaš. Ja sam svuda igrao po Evropi kao Grk, mislim, na papire, kao na grčki. Ali evo sad igram ove godine kao Srbin kod nas, posle 99. praktično. Da. Bio sam do duše u Megi, sam igrao malo kod Miška jedno 2-3 meseca pre Poljske, dok nisam potpisao za Poljake, kao ono, tražim klub, tu igram, i Jova Stanović isto bio sa mnom. I onda ja otišao u Poljsku, a on, ne znam, u Tursku. Ali pre sad Beka si pretprošle i prošle godine i igrao i vodio klub kao u Grčkoj, je li tako? A ne, igrao sam ovaj, da, to je ovaj Aris, ali ne ovaj Aris iz Soluna, nego sa Ostrva Siros. To je ova Ostrvska liga neka, gde sam, ne, nisam vodio tu klub, to sam, ne, to je, to misliš, to je pre toga. Ovo je bilo prošle godine. Sad su me opet zvali da odigram i kao i ovu godinu. A ovo je bilo prošle, pre, u stvari pred koronu. To je klub Hand, to je najstariji sportsko društvo u Grčkoj i Soluna, to je. Tamo sam bio trener, u stvari vodio sam mlađe kategorije i igrao. A to je interesantno, tu sam išao, živeo sam praktično u Beogradu. Ja sam išao tamo četvrtak, petak, subota, nedelja ili petak, subota, nedelja, a ovde sam bio ponedeljak, utorak, sreda. Dve sezone. Dve? Da. To su mi kao zadnje, poslednje sezone, pa onda korona, prekid. Sorry, tad sam pokidao Ahilovu tetivu i tako sam kao završio i kao, ajde sad gotovo, kraj karijere. Međutim, korona, dobro, nije se ni igralo, ja se oporavim i onda sam krenuo prošle godine opet. A ovo sam dve sezone putovao kolima i avionom. Pa kako si izdržao? Znači, ja ne mogu da verim kako sam izdržao. Znači, tad mi je bilo to ono kao, okej, sad kad pomislim, završim utakmicu, lupam u nedelju i sednem u kola i vozim za Beograd. Dobro, deca su mi bila ovde.
Pa sam, imaš dve ćerkice? Da, dve ćerkice. Kako se zovu? Tereza i Sofija i sad su već 10 i 12 puni Tereza sad u februaru. Da li se neka bavi sportom? Da, Tereza igra odbojku, Partizanu je počela ove godine. A Sofija ples i gimnastika, gimnastika ples. One će biti obe, ako se gledaju mama i tata, i izrazito visoke. Jeste, da. Ovaj, već su visoke, a i onako ovaj, fizički, pogotovo Sofija je sva onako već je jaka i imaju predispozicije. Pa dobro, nasledno, da, nasledno. E, a reci mi sad, igraš u beku, ali treniraš neku decu, ili tako? Jeste, škola košarke. To je ekosport u Majdanu, su treninzi u školi Ćirilo i Metodije. To je škola košarke, to je do 12, 11 godina. A radim individualne treninge sa starijim igračima. Ovim juniorima ili seniorima. Dobro, preko leta više kad su slobodni igrači, kad nisu. Da, i radim kao menadžer igrača. Da, i radim pre svega za Grčku. Pa da, pre svega za Grčku jer tamo imam najviše kontakata. I za sad još uvek sa mlađima, koji su ispod 18 godina, to sam krenuo, kažemo, i ranije, ali ništa zvanično, sad pre dve godine, da kažemo, to radim i evo sad baš idem krajem januara, trebao bi da vodim neke naše klince Zaris na probu. Ali kad ne voziš ćerke na sport i u školu i kada ne treniraš, onda si u kafiću svom. A da, otvorio sam ponovo, to je moj kafić koji imam od 2006. pa sam ga izdavao do pre tri meseca. I pošto sam sad eto tu i imam vremena, ponovo sam ja krenuo da ga vodim. Vojvode Šupljikca 25, kafić Pemti, što znači na grčkom četvrtak. Nekad se zvao kafić moj. To je ispod Radničkog ulici. Crveni krst. Da, time se bavim isto što kažeš kada nije u pitanju sport ili deca. A zašto Pemti? To si negde video u... Ne, četvrtak znači na grčkom, a znači Pemti, grčka reč, a zato što četvrtak mi je neki, kažemo, srećan dan, svašta se dešavalo u životu četvrtkom, lepe stvari. I zato je to. Može da se desi da neko od tih čuvenih lica ili poznatih... Ljubavna priča, više. A je da? Mislim, značenje, četvrtka. Da, da, jasno, jasno. Može da se desi da neko od tih poznatih neki put i dođe do tebe u kafić? Mislim, tih poznatih koji si upoznat. Pa Jordan je obećao. Dobro. Da će dođi u Beograd. Ali dolaze, da, dolaze, ajde kažem, bivši košarkaši. Sportisti dolaze i ovi iz beka, klinci, talentovani. Dolaze, da. Sad ne znam koga je mogao. Ko je najbolji, kad već pominješ te bivše košarkaše, ko je najbolji igrač s kojim si igrao? Pa eto, jedan od najboljih je Jor Lucas, stranaca. Sad, znaš, od naših ne mogu da nešto izdvajam, zato što, eto, u toj generaciji Partizana, u te dve, tri godine, njih osmorica su bili u NBA-u ili draftovani, a ostali su bili na Final Four-u. Da, koga izvojite? Naši, sad. A, znaš, opet ne mogu. A ko je najbolji protiv kojeg si igrao? Pa, znaš šta, dosta puta sam se čuvao sa Bodirogom i u Španiji i u Grčkoj. I čuvali smo jedan drugog, zato što smo na istim pozicijama igrali.
on mi je bio onako kao, mislim, specifično je bilo to što je, mislim, svi znaju, Bodirog, kako je igrao, znači nije brz, sporije, a ja kao čuvam ga, uvek sam, znaš, ispred njega, nikad me nešto nije obišao ili ne znam šta, ali mi da koš uvek, znaš, preko mene, pored, ne znam, znaš, uvek. Završi 15 poena i to odlučujućih, 20, nebitno. I trener kao, okej, okay, odbrana, znaš, ja sam ispred njega, ali on, dobro, visok je, on dosta, znaš, šutne preko, pa ono, finti, 10 finti, znaš. Da kažeš, dobro si igrao odbranu, i kao zadovoljan si, posle pogledaš na papir, kao, kako je, kad je dao tih 15, znaš. Da. Dobro, on nije mogao odbranu nešto da igra. Tako da, voleo sam da me on čuva. Ali on imao, znaš, ono, centra iza da, ili da. Rebraču ili Duenjasa ili znaš se, ni ne mora da igra odbranu. Eto, da, naravno da je on jedan od, što i mislim, najboljih igrača ikada koji su igrali. A teško mi je bilo i sa ovim Argentincima, znaš, taj Nocioni, na primjer, tako su, no, i fizikalci, i jaki, i znaju sve, i namazani, i kvarni, a igraju odbranu. Uh-huh. A ko ti je trenutno među najboljim igračima? Možeš dvojicu, trojicu da izdvojiš koje ti se dopadaju? Uopšte, generalno. Dobro, Grka bi možda Diamantidis se izdvojio, mislim, igrao sam protiv njega isto 100 puta. Isto je čovjek koji kaže ništa, neće nešto da uradi, a sve završeno. On je isto specifičan. Koji Spanulis, ali Diamantidis je nekako kompletniji. Eto, od Grka, da neko pomenem. A ja sad trenutno... Pa ne znam koga bi sad izdvojio. Koga bi uzeo ti sad u svoju ekipu? Da možda biraš. Ej sad. Znam da nije lako, ali eto, daj mi 2-3 imena. Pa dobro, vidi, znaš šta me... Sad ja gotivim. Teodosića kao stil igre, odnosno ta glava. Malo lud, malo... Ali sad kao starije, malo kao... Mislim, ne sad, već unazad godina. Ali da ima taj neki, znaš... Da ga izdvaja nešto drugo, znaš, nešto, da ima neki X faktor. Kao što su i ove starije generacije, ne znam, nekako ne mogu da... Nema više takvih, barem po mom nekom ukusu, znaš, mišljenju. Da, znaš, ono kao, ajde sad, Danilović, Đorđević, ne znam, to Bodirog, znaš, kao Teodosić možda od ovih mlađih. On jedino, znaš, ne znam sad, eto. Čak i Spanulis koji je, znaš, ono, vrhunski strelac i u stvari onaj koji završava utakmice, odlučuje. Znaš, nema mi nešto, ono, kaš je. Da, razumem. Neki potez, znaš. Mislim, okej, ružan šut, ovo, znaš. Ali, znaš, tako nešto specifično, znaš. Evo, sad, ne znam, razmišljam, mislim. Dobri su svi, ono, vrhunski, nego... Ali da bi izdvojio po tom nekom mom ukusu, ne znam, eto. Pratiš Podsjeti NBA? Me, ne znam, za nekog tako... Pa evo, ajde, na primjer, pa pratiš NBA? Slabo sad. Kako ti se sviđa? Da, primjer, da, eto, iz NBA ja volim sad, na primjer, naravno, volim i Jokićak. Isto je nešto neobjašnjivo, ono, specifično, jedinstveni. Luka Dončić, eto, on je jedan od tih. 100%, nema šta. Dobra ti majica? Domaća. Domaća radinost? Da. Si sam napravio? Jesam, da. Pa tako sam prepravio, ima dosta godina majica, tako sam pravio i kupovao sam u Beogradskom izlogu, ono Beograd, naš, da, Beograd, da. Beogradski, nešto sa Beogradom, i pravio Beogradski pobednik, to mi je, eto, nekako,
što kaže moj burazer, ovaj, najvećem ljubitelju Beograda, tako nešto kao, za mene. Ali to je valjda nešto, neka nostalgija, znaš, jer sam praktično 100 godina van Beograda, kuće i onda... Ali ja sam imao to i ranije kao klinac, neku tu, kao, a, Beograd, neku tu. Ne toliko Srbija, nego kao Beograd, znaš, ne, eto, ne znam. I onda mi je ovo znak Beograda pravi znak, znaš. Pobednik, koji obeležava sve. Jasno. Koliko još nameravaš da igraš? Pa još jedno 4-5 godina, neće više. Pa nemoj, sad, nemoj da za 4-5 godina bude bilo kao, evo vidi, kao smejao sam se, a igram i dalje. Ne. Ne razmišljaš o tome? Ne razmišljam, da, pa evo sad hoću baš da vidim što se tiče tog rekorda, da li moram i sledeću da igram ili... Dobro, znači ili očekujemo komentare, da li neko ima komentar na to. I dalje volim, u suštini, da. I dalje volim, ne bi igrao ni zbog rekorda, da ne volim, da. Stvarno moraš da imaš taj... I naravno da sam okej fizički, koliko toliko, ali to ja mislim, to bih rekao kao poruku. Svi mi igramo i radimo to iz ljubavi, znaš, a ne iz... Ne iz ja samo zbog para. Novca. Ja ne, ja sve zbog novca. Samo. Pa dobro. I to je legitimno. U stvari da, ne mogu govorim za sve, ja kažem da. Za sebe. Da. A mislim da većina. Hvala ti na razgovoru. Bilo zanimljivo. Hvala što si otkrio neke stvari. Hvala tebi. Koje nisi nikad otkrio i nadam se da mogu da budu zanimljive, poučne na neki način. Mislim, poučne. Mi stalno pričamo kao, znaš, da ćemo pošaljemo neku poruku, ali neki put treba i slušati malo. Pa da, pričaš iskustva i to su poruke. Bilo bi dobro kad bi svi, kad smo i bili mlađi, a i sad da učimo od drugih, tuđih iskustava, odnosno ovih starijih, ali, znaš, ono, dok ne probaš, što se kaže, nije ti jasno, dok da. Te ne dotakne. Hvala ti još jednom, Vlado. Ništa, viđamo se tu, vidimo se ili u kafiću, ili ajde. Na nekoj družini. Donosim ti. Ej, mogu bi, šta ćeš? Dobio sam danas, ej da, ovo nisam rekao, dobio sam danas ovo, ne promovišem alkohol, ali... Umereno, molim vas, i nemojte da vozite i da pijete. Toni Rukavina je doneo, obećao je doneo i dres, pokazat ću mu jednom od narednih, i to je doneo dres sa svetskog prvenstva, i evo vidite, on ima ovde Antonio Rukavina, njegov, iz njegovog bureta, on je doneo danas to. A šta će, ko je najvredniji suvenir koji imaš? Najvredniji? Da, za tebe, ne moraš da mi doneseš šta je. Koji sam dobio. Ti dobio, koji imaš ili tako. Dobro pitanje. Morat ću joj pogledam. Ne znam. Neki... Koji je najstariji koji imaš? imam, pa nije suvenir, ali imam imam neko ogledalo, ram. Ogledalo koji je preko 150 godina. Ma da. Ali... Gde su ti one patike što si kupio kad si išao u krst? Da ne govorimo gde stoji. Da. Mislim, u kući. Ali, da. Patike koje? Iz Trsta. Što ti mam, što je mama prodala zlato. Da li ih imaš? Imam ih. Čuvam. Da, imam dosta Jordanki koje čuvam. Kojima sam igrao i koje čuvam. Ono. Pazi, ako ne možeš da ih staviš, ima ovde prostora. Imam kad sam bio prestrelac lige kod nas. Imam te najstarije, iz 92. Znači, ima prostora još. Ovde, u tržnom centru Rajićeva, u ovom, možete dođete, evo ima Jokićeva lopta, Buffonov potpis, Joveljić, Duci Vlaković dres, Mažić, potpis, Milica Mandić, Ivan Milković, Lewis Hamilton. Nemaš još ni jednog Guinnessovog rekordera. Nemam, a možda si ti prvi Guinnessov rekorder. Tako da Lazar Marković, gledam šta još ima, Del Piero, Bađo, tako. Bađa sam upoznao u Bolonji, na primjer. Da. Znaš koga još, Signorija. Kako ne, Beppe Signori.
On mi je bio, na primjer, ja nešto fudbal stvarno ne gledam, ali tad mi je on ono ostao kao usjećan, signori, da, strelac, neviđen. I upoznam ga u Bolonji, on je držao restoran gdje smo išli tamo. Rekao je... Gde si Bepe? Da. Dove se i Bepe. Tadić, Duća, Pokuševski, ne znam šta gledam još tu, Johnny Jovanović. Ima neke koji su bili, koji mi duguju neke suvenire, morat ću to sad da prebrojim, da vidim ovde na ko je tu sve bio i ko nije doneo. To ćemo morati da porazgovaramo sa njima. Savanović. Duško Savanović doneo Dunju. Tako da, eto, to je to. U kako se zove? Savanova? E, ne znam kako se zove. Savanova. Dunja, Duškova. A mislim da ima nešto, baš ću da ga pitam, popričat ću s njim na tu temu. Uglavnom, hvala ti mnogo na razgovoru. Šta skidamo? Možeš samo, ti skini, ja da se zahvalim samo Mercurix tipu, Gigatronu, Vernjanu. I eto, hvala vam. Ako možete, zapratite kanal. Biće raznih stvari, ići ćemo i uživo, delit ćemo neke stvari uživo. U buduće pravit ćemo priče o nekim zanimljivostima, fenomenima. Imate tri do sada u prethodnih 10-15 dana. Patike koje slave 30 godina, dresovi koji nisu nošeni na svetskom prvenstvu i promena logotipa fudbalske reprezentacije Italije. Imam još neke ideje i eto, hvala vam još jednom i pozdrav do sledeće prilike. Ćao!